Televizija Marš, emisija Govornica, moje ime je Mile Perić. Moj današnji sagovornik je ekonomski analitičar i savjetnik, bivši bankar koji dolazi iz siromašne porodice. Možda je zato delio novac i šakom i pakom i kapom svima kojima je trebao. On je publicista i književnik, verovatno najradikalniji kritičar političkog sistema u Srbiji, koji ne bira reči kada govori o svima koji su učestvovali u političkom životu Srbije od 90. godina do 2017. godine. Gospodin Branko Dragaš, ekonomista. Dobar dan. Dobrodošli. Hvala lepo. Ja se nadam da nemate... Tremu. Ne tremu, nego da ne prigovarate o ome što sam rekao, opisujući vas. Ne. Nisam ekonomski analitičar, ja sam... poslovan čovek koji je već 30 i sad će u julu, 33 godine sam na svetskom tržištu. Počeo sam u 19. augusta 1984. u Jugobanci i do danas sam svako jutro na svetskom tržištu. Tako da to ekonomski analitičar, šta, to ništa ne znači. Pogotovo što ima politički analitičar koji su užasni. Tako da pravljenje rešenja za izlaske iz krize kompanije, menadžmenta, države i tako dalje, zahteva analizu. To ekonomisti znaju. Znači, moraš znaš da napraviš ključnu analizu i odatle da bi vidio šta se dešava i šta treba da se uradi. Tako da, ekonomski analitičar ne, nego više privrednik. To je najbolje. Je li vas ne opterećuje ovo kad vam neko danas kaže ili kad vas se seti iz 90. godina kao poznatog i uticajnog bankara? Pa ne. Ja sam pripadao toj staroj strukturi bankara. Znači, ovo sad danas Wall Street bankari, neoliberalni, ovi prevaranti. To je bilo, znači, ja kad sam završio sam ekonomski fakultet, smer ekonomska teorija, ali me to zanimalo, jer sam znao da ću da radim u privredi. A slučajno sam ušao u banku na konkurs, prosto nemo radi. Ja sam iz siromašne radničke porodice iz Zemuna i bankarstvo sam znao isključivo iz teorije. I onda kad sam ušao tamo, ja sam prošao sve tih 6 meseci obuke i zaposlio sam se u tržište novca, hartija od vrednosti, odnose sa poslovnim bankama i odnose sa centralnom bankom. To je bio... Tek se niko nije znao kako to da se razvije. I onda je to dopalo mene i ja sam shvatio da to je jedna velika prilika za mene, tako da sam ja posle 2 godine radio u Jugobanci, došao do prometa od 100 miliona dolara dnevno i zarade za banku od 3 do 5 miliona dolara. Znači, ja sam neki rodonačelnik tržišta novca u Jugoslaviji. Eto, to je 84. 6. 7. do 89. Napustio sam to 5. decembra 89. godine i svi financijski direktori Jugoslavije su me znali, jer ja nisam uopšte išao na godišnji odmor. Znači, ja sam radio kako je tržište funkcionisalo i posle toga sam otišao u privatnike. Nisam teo da potpišem nalog 5. decembra, u 9.25 sam napustio 89. Nisam teo da potpišem nalog Jugobanke na 10 miliona, imao sam taj takozvani desni potpis. I napustio sam to, jer nisam teo da potpišem nalog na 10 miliona dolara za Sartid, jer su oni već imali naših 70 miliona. Kad kažem naši, Jugobančini, ja sam pristalica timskog rada i odbio sam to da potpišem i otišao u privat. Jel ima nečeg Robin Hoodovskog u vama iz onog vremena i danas? Kad kažem Robin Hoodovskog, ne mislim da je u pitanju otimanje, nego vaša potreba, kao da imate potrebu da podelite ono što imate ili što ste uzeli bogatijima sa siromašnijima ili sa onima kojima je to potrebno. Jel to ima veze sa time što ste odrasli ili rođeni u 9 kvadrata u radničkom zmaju, u radničkoj koloniji? Ima i sa tim, onda sam potom išao od Knina, Strmica, Knin. Pa sam ja odrastao iz 1880. 1910. To su bili moji drugari, moji džet, njegovi. To su sve ljudi koji su prošli Galiciju, prošli ratove, Austro-Ugarsku vojsku. I onda meni je zakon viška vrednosti Marksov bio jasan u 5. razredu kada smo, u Dalmaciji se to zove, krčili smo. Znači, iz zemlje koja je krševita se treba da se dobije plodno polje. I onda ja i džet sa magaradima i konjima odemo gore i krčimo po ceo dan, klečimo, znači. I onda mi tako tu postoje ovčije đubrivo koje je najbolje voze. I onda tu dobijemo, u Dalmaciji kažu kapula, luk, pomidora, paradajz i tako da. I onda mi to nosimo na pijacu. I sad ustanemo, ne znam, u 4 ujutru i nosimo na pijacu u Knini ili Split ili Šibenik. I sada dođemo, ja sam imao možda neki 10 godina i mučimo se, znači tovari se na magaret, pa se na konje, pa i sad dođe gospođa u 9 sati i kaže ajme, čaj lip, ovaj kapula, ali je skupa.
I oni se znao šta to znači, kako skupa mi ustali u 4 sata, ona ustala u 9 sati. Šta je sad tu skupo, šta je tu jeftino? I meni je to, kako da kažem, to me je zanimalo, taj realan život koji sam video sa tom generacijom. Tako da kada me pitaju stranci gde sam, koje sam škole prošao, znači učio sam od tih starina, znači koji su na kršu rasli, i drugo, usavršavao sam se kod Balzaka i Pekića. To su dva pisca koje su presudno uticali na mene u saznavanju ekonomije, a Pekić je dao tu krunu svega sa zlatnim runom. Krležu ste propustili? Krleža je se pojavio u mom životu negde oko 15. godine, znači u tom mom unutrašnjem protivljenju i osjećanju da se tu nešto u celom društvu ne valja, to što smo bili u Titovoj diktaturi, da to nešto ipak ne valja. I onda sam došao do Krleže i ja mislim da sam ubedljivo, pričam za hrvatski populaciju, znači da možda dva čoveka u Hrvatskoj bolje znaju Krležu od mene. Znači, ja sam i učestvovao u raspravama u Zagrebu 80. i 90. godine oko Krleže, a onda ono što se sada svi hvale, znači Krleža je rođen 1893. i na 100. godišnjicu rođenja Krleže, ja sam kao predsednik Kredibel banke, mi smo, Vojko Tešić i Marinko Vučinić, mi smo finansirali, ja sam finansirao, oni su to osmislili, uradili smo 100 godišnjicu Itaku časopis, 100 godišnjicu posveta Krleži. I onda sam ja zakupio Vjesnik i platio u Vjesniku tu reklamu nasuprot Tuđmana, i onda moji prijatelji su iz Zagreba su rekli da je Njofra, kako su Tuđmana zvali, poludeo, jer sam ja jednu Krležinu rečenicu izmestio, tako da je ona bila fantastična, i tako da smo mi Srbi zapravo Krležu obeležili, jer smatrao sam da to je jedan od hrvatskih najboljih pisaca, najveći naš pisac je Pekić, koji je takođe učio na Krleži. Krleže me je naučio polemici i naučio me toj jednoj borbi. Znači, Pekić i Krleža su dva potpuno različita pisca. Znači, Krleža je jedan pisac koji je kao vulkan, dok je Pekić građanski vaspitan, kulturan, misaon, i to su dva pisca koji su presudno na našem tržištu uticali, na našem ovom području uticali na mene. I još treće da dodam, što sam osjećao od malena, pošto smo mi iz pravoslavne familije, ja sam kršten u Dalmaciji u 4. godini, i meni je to bilo, osjećao sam te neke vizije da tu nešto postoji što se krije, a što se ne zna, što niko nam ne govori o tome. Ja o tome ću tek možda pisati. I onda sam polako počeo 14. 15. da otkrivam neki svet, i do danas sam shvatio da smo mi drevni narod, da naša istorija praslovenska, ajde da je tako nazovemo, da ne kažemo srpska, znači praslovenska istorija ovog potiče nekih 15-20 hiljada godina, i ja sam pristalica te ideje da smo mi autohtoni ovde narod koji je podeljen po verama, po nacijama, i da smo mi Evropi dali prvu civilizaciju. Tako da kad stranci, ja sam danas predsednik Balkan Business Centra, kad stranci dođu kod mene na poslovne razgovore, prvo je da li znate gde ste došli, prvi put kad dođu, kaže koji je najstariji grad na svetu, oni kažu, ne znam, Bagdad, Damask i tako dalje, Mesopotamija, kažem ne, vi ulazite u grad, područje, znači, Lepenske civilizacije, Starčevićeve kulture, Vinčanske kulture, i zagovornik sam toga da mi treba da napravimo, znači, jedan veliki zaokret, da mi nema čega da se stidimo pred Evropom. Mi smo Evropi dali pismeno, znači, srpska ćirilica ima 20 istih znakova kao vinčansko pismo, i to je jedna velika civilizacijska prednost koju mi, nažalost, ne znamo da ni eksploatišemo, ni da održimo kao tradiciju, jer smo mi na mestu Vinča. Znači, Vinča je bila u 6.500 godina pre nove ere kao New York. Znači, ona je bila sedište, aj tako da kažem, trgovačko-financijskog centra. Znači, prva metalurgija je bila ovde. Znači, to je 3.000 godina pre Kine, pre Mesopotamije. I kada je predsednik Kine bio ovde, ja sam pisao taj tekst, oni su mu pokazali kako izgleda pečeno jagnje i pečeno prase na ražnju, što je potpuna budalaština, jer najbolja kuhinja na svetu, stara 5.000 godina, je kineska kuhinja, a uopšte nisu hteli i nisu hteli da pokažu ono što bi on bio zaprepašćen, recimo da su mu pokazali 12.000 godina staru crvenokosu boginju iz Odžaka, jednu od najlepših erotizovanih figurina u istoriji čovečanstva, lepša od Vilandarske Venere,
Znači, i tako da pokaže vinčanska kola, da, i tako da sve ono što 10.000 takvih predmeta se samo nalazi u Londonu. Znači, mi smo na mestu današnje Vinče napravili, komunisti su napravili centar za nuklearnu fiziku, a ovi dalje nastavljači su napravili otpad. Hiljadama godina posle vinčanske kulture i posle te civilizacije koje smo mi navodni, čiji smo mi navodno baštinici, Srbi su prihvatili hrišćanstvo. Najviše negde oko 12. veka, zahvaljujući Nemanjićima. Jel se vi osjećate hrišćaninom? Pa ja to osjećam kao tradicija, zato mojih djedova i tako, znači slava. Ja se izvinjam zbog indiskrecije. Ne, ne, da kaže, ali sam osjećao da to ne... Zašto bi mi slavili reku Jordan? Meni to kad sam čitao, znači ja sam Bibliju čitao, znači, od rane mladosti i meni ona, mnoge protivrečnosti u meni su se javile, pošto to vreme odrastanja, otprilike tu smo zajedno, kako kažem, godišta odrastali, to je znači vreme čitanja, znači Krleže, Dostojevskog, Tomasa Mana, onda otkrivanje Strindberga, onda recimo sa 15 godina sam otkrio Freuda, Froma, Freuda, Adlera, Junga pa Froma. I sad od jedan puta, i kad uporedo se vraćate Bibliji, onda vidite niz tu nekih nelogičnosti. Tako da je ono, te kasnije sam negde sa 35 godina, kad sam upoznao, bio predsednik banke i Savu Babića, našeg najvećeg prevodioca za mađarski, on mi je otkrio Belu Hamvaša i onda sam ja sa Belom Hamvašom se vratio u tu baštinu. Bela Hamvaš je najveći filozof 20. veka i on je tu baštinu pokazao kako da je to postojala pre antike. I tako da je, moram da priznam, pošto sam i najavili ste me kao pisa, ja sam napisao jedno delo, roman, koje se Vertikala, u kojoj je 9 priča iz istorijskih, gde je jedna velika priča o Ehnehtonu, prvom, Amenhotepu IV, egipatskom faraonu iz 1380. godine pre nove ere, koji je ustoličio monoteističku religiju. Duboko u sebi sam osjećao da nešto postoji. Napisao sam, recimo, jednu priču Tavode, koja se dešava, recimo, u nekom neolitu na jednom ostrovu, tako da mogu da kažem da tradiciju baštini pravoslavnu, ali baština mi je duboko u drevnoj našoj istoriji. Nema nikakve sumnje, vi ste jedna od najviše slojnijih ličnosti koje postoje na našoj javnoj sceni i koja očigledno ima duboke korene, ima mnogobrojne načine na koje se kreativno i poslovno i, i politički izražava. Ono što me je zanimalo i zbog čega sam pitao ovo za hrišćanstvo jeste, ja sam našao u Bibliji, a vi ste sami rekli da je ona kontroverzna na mnogo mesta, na tri mesta se izričito govori o tome da se ne sme novac davati pod kamatu. A vas pitam, u stvari zbog toga što ste vi negde kasnije ili što ste najveće svoje možda životne uspehe postigli upravo baveći se kamatom, baveći se bankarstvom. To je jedna stvar. Druga stvar koja ide u prilog ovoga što vas pitam jeste ona rečenica koju ste čuli od cenjenog Mihiza. Kada vam je rekao kako to Branko, vi kao fin i kulturan čovek se nađo ste među tim banditskim svetom bankarskim. Parafrazirao sam otprilike. Što se toga tiče, znači, vratili se samo sa trenutak, znači, na Bibliju koja ima niz protivrečnosti svojih i to je mene dovelo u dalje izučavanje baštine. Međutim, znači, Bibliju nije pisao jedan čovek, nego se to čitave generacije su to vekovima, hiljadama godina pripisali. Ali sada, suština svega je, znači, da je postojala jedna drevna civilizacija podunavska. Znate, u Bibliji se kaže da je sedmorečje, da je tu nastavala prva civilizacija. Vi nigde nemate sedmorečje na planeti, izuzev ovde. To su, znači, Drava, Drina, Sava, Dunav, Velika Morava, Tisa i Tamiš. To je jedino sedmorečje na planeti koji postoji. I to je novi dokaz iz Biblije da to postoji. E sad, Biblija u svojoj protivrečnosti, znači, jedna od tih je da, znači, novac i ovo što ste rekli, i ja sam na to gledao, znači, novac je neka vrednost, neki svoj kapital, sam po sebi ima neku svoju vrednost. Ta vrednost mora da se iskaže negde na tržištu. Znači, kao što rad, jedini način, znači mi sad živimo u čitavoj toj civilizaciji koja treba da uđe u neki utopizam koga ja zovem humanizam.
gde neće, recimo, interesantno, iako sam ja bio prvi bankar u čitavoj istočnoj Evropi, privatni, ali recimo ja do osmog razreda, moram da priznam, imao sam tu vrstu naivnosti i nisam razumeo uopšte novčane tokove. Pošto se nosilo iz te zajednice, mobe, ja idem da radim kod vas besplatno, jer je to moba i to je taj pra neki uzorak naše zajednice koju ja stremim. Znači da, odnosno... Nemojte mi zameriti na ovo mesto, samo da usmerimo naše gledalce. Ekonomsko idealno društvo po vama je nešto što nazivate narodnim kapitalizmom. To je prelaz ka humanizmu. Znači, od ovog banditskog neoliberalnog kapitalizma... Vi se zalažete za narodni kapitalizam. Narodni kapitalizam ka prelasku. Znači, i nama sada teslenim dostignućima. Mi sada živimo, sad ćemo na novu elektronsko doba pred kojima će, znači, zašto bi neko se mučio proizvođače sebeo na traktor, ora, ako to sve može da radi mašina sama i tako radi. Znači, mi se nalazimo sad pred novom revoluciju, a mi nismo spremni za elektronsko, ovo što se sad već dešava. Dakle, neoliberalni kapitalizam je vrhunac podlosti, ono što je Spengler govorio, propast zapada, i gledajući, putujući po svetu i praveći firme po svetu od 90. godina sam vidio tu propast. Znači, nema, izgubila se duhovno ustrojstvo čoveka na ime komercijala i materijala. A greška ta, kod, je u antičkoj Grčkoj, kad je rečeno da je čovek središte sveta. U baštini to nije. Znači, tamo, u Neolitu, pre 5-6-7 hiljada godina, kod drevnih naroda, naših, kineskih, persijanaca, znači, središte sveta je bio Bog, priroda, svevišnje, nešto opšte dobro. Pa onda ide zajednica ta. Pa u toj zajednici čovek je podređen principima zajednice. Znači, a onda je kapitalizam razvio tu sebičnost, koja je danas došla do vrhunca. Da vi, recimo, u Americi, koja je bankrotirala jer je njen dug negde 300.000 milijardi dolara, nenormalan jedan dug, vi imate, recimo, da je raspon plata 1973. godine u Americi bio 1:7 između radnika i menadžera. Danas je raspon plata 1:40.000, jer napravljen je takav sistem pohlepe, da onaj koji ima više, kao kod Šekspira u Mletačkom trgovcu, znači onaj koji ima više, on želi da ima više. I kod njega nema kraja. I sada mi moramo da prekinemo tu, jer je tu geometrijsku progresiju uništavanja čoveka kao ljudskoga bića, to možda se prekine jedino na način da taj sistem bankrotira. Znači, ne može da se vrši restart tog sistema. Neoliberal. Mi sad ugasimo, pa će se on restartovati, mora nastati nešto novo. Ali pošto ne može odmah da nastane humanističko doba u kome se, što bi Marks rekao, iz carstva nužnosti prešlo u carstvo slobode, onda mi moramo da napravimo taj prelaz u kome će, a to je oblik narodnog kapitalizma, akcionarskog, u kome će duhovne vrednosti. I ova kriza, ona nije kriza samo ekonomska. Ona je suštinski duhovna kriza, moralna kriza. Jer 64 milijardera na svetu imaju primanja kao 3,5 milijardi. To je potpuno besmisleno. Znate, to i kad me mladi studenti, kad me traže da im održim tako ova predavanja, pošto sam zabranjen, nažalost, najviše u našoj zemlji, znači onda kažem, razlika između 1 evra i 10 evra je kosmički velika, kad nemate taj 1 evro. Imate 1, a nemate 10. U sirotini, znate? Onda razlika između 10 i 100 evra je strahovito velika. Onda razlika između 100 evra i 1000 evra je strahovito velika. Ali kad vi imate milijardu evra, do 5, 10 ili 20 ili 500 milijardi, tu nema nikakve razlike. Za vas je to potpuno besmisleno, jer vi ne možete kapacitet da primite te 1000 milijardi evra. Dakle, put ka tom društvu, nekom o kome treba da se, je preko narodnog kapitalizma. Znači, poštovanje privatne svojine sa promenama moralnih principa i tako dalje. Branko, izjašnjavate se i kritikujete veoma neoliberalni kapitalizam, ali pogledajte, vi ste se u poslednjih 25 godina nalazili veoma često u blizini ljudi koji su činili prilično puno toga da ga uvedu. Pojavljivali ste se kao savjetnik ili u blizini Ante Markovića. Pojavljivali ste se kao savjetnik u blizini, ako sam dobro zapamtio, Dobrice Ćosića, Milana Panića, Zorana Đinđića, Aleksandar Vučić vam se obraćao za savjet, odnosno brifovali ste ga. Davno, 2002. Ponovo se vraćam na ono pitanje
ili na ono što vam je Mihiz rekao. Šta ste odgovorili Mihizu kad vam je rekao otkud vi, Branko, kao fini kulturan čovjek među banditima? Pa evo, odgovor na to je, ja sam juče igrao basket, recimo. Ja, da, evo, 46 godina igram basket u Zemunu gde sam rođen. Znači, nije cilj u basketu da mi pobedimo tako što ćemo druge da pobijemo. Dakle, nije cilj tržišne igre da ubijem neprijatelja, nego da i taj koji učestvuje, to, da idemo svi gore. Znači, princip biznisa, znači, ja sam to objasnio, kao u sport, znači, svi trčimo neku trku. Trku na 100, 200, 800 metra, nije bitno. Znači, trčimo sa vremenom, a ne tučimo onog protivnika do nas i nadmećemo se. Ja sam na, lično mi je odgovaralo tržišni sistem, znači, ko je bolji, ko je brži, ko je, ali kada vi pobedite, vi ne uzimate ostale kao robove. Znate, to je ono u afričkim plemenima, šta je dobro, šta je loše. Dobro je kad mi osvojimo susedno pleme, silujemo njihove žene, uzmo im imovinu. A šta je loše kad oni to nama urade? E, to je pogrešan si... Znači, to je zajednica ljudska koja se izdvojila iz životinskog sveta. I sada, u toj zajednici, pošto je nerazvijene, što bi rekao Marks, proizvodne snage, tehnički razvoj, moramo da radimo. A onda, pošto moramo da radimo, ajmo da to bude postavljeno na principima, da to bude efikasno, tako da, da ne plandujemo, ne trošimo vreme, ako hoćemo da živimo nekim standardima savremenim. Dakle, ja nemam ništa protiv, i to sam, to ističem već 27 godina, ja nemam ništa protiv ako se mi opredelimo i kažemo, mi se opredeljujemo za siromaštvo, u smislu nas ne interesuje sve te vrednosti, mi živimo kao izolovano te civilizacije, znači imamo takve grupacije u Americi i tako dalje, koje žive Amiši, recimo. Ja nemam ništa to protiv. Ali onda to mora biti opredelenje. Ali ne može se sa afričkom produktivnošću voziti najbolja savremena kola i sve ono što ta savremena civilizacija. Tako sam zagovornik toga da treba da bude fair utakmica, tako doživljena tržište, i u kome, znači, ja sam u 90. bio jedan od najvećih, kako bih rekao, dobrotvora, dobročinitelja, i, znači, osnovao sam fond Borislav Krpekić, niz manastira, u kulturi, u zdravstvu, čak sam kliniku privatno otvorio. Znači, nije potrebno nekome koji je na tržištu pokazao sposobnost da sada dođe neko drugi da kaže ti imaš tržišnu odgovornost, ti imaš socijalnu odgovornost, nego ti to moraš da radiš iznutra sebe. Poznajući tajkune, nažalost, u prvo Srbiji pa Jugoslaviji, a i ove širom, naročito Rusiji, znači, to je posebna vrsta ološa. Ljudi koji su, znači, koji su bolesni. Znači, opet se vraćam Šekspiru i, znači, Mletačkom trgovcu, oni su psihopatološki bolesni. Znači, uvek mu je manje. Uvek, iako on ima sve to, on misli da je vaš sako bolji i gleda kako da vam skine. Znači, to je bolest. I sa njima nema mogućnosti bilo kakvog oporavka ako se ne postave institucije građanske da ih spreči u ti njihovoj pokloni. 1989. godine ste, ako se ne varam, vodili Karić banku. Da, počeo 90. Kako se osjeća neko vaših interesovanja i vašeg obrazovanja ili vaše širine razumevanja sveta kada ima priliku da sarađuje sa orkestrom iz Đakovice? Pa ja sam, ja nisam imao pojma ko su oni. Znači, ja sam ipak rođen na asfaltu u Beogradu, u Zemunu, i to je bio jedan sukob 89. Znači, ja sam se prvo sukobio 88. sa Miloševićem na jednom sastanku, tad sam upoznao Borku Vučića. Jugobanka, je li tako? Jeste. Znači, igrom nekog slučaja, predsednik je bio u Njujorku, neko je trebao da ide i potpredsednik je zamolio mene, ja sam došao tamo na jedan zatvoreni sastanak bankara, gde već sam, moram da priznam, znači, ja sam sedmostruki udarnik na radnim akcijama, bio sam najbolji vojnik u Zadru i kod vas sam ovde bio najbolji, 15 dana sam bio na studentskoj vezbi, imam zlatnu značku, bio sam najbolji vojnik. Znači, jednostavno, bez činova, ali ja sam čovjek akcije. I tako, ja sam već imao iskustvo sukoba sa Stipe Šuvarom, sa Milkom Planic, u Sarajevu sam Hamdiju Hapkiju Pozderca pre 4000 ljudi, haos sam im napravio. I tako da sam imao sa tom komunističkom kulturom već sukobe, stalno. To ono što je Krleža rekao, ljudska glupost je kosmička pojava. I mene to, znači, ono nerviralo. Znači, neki unutrašnji gen i te tuče u Zemunu, preko 200 tuča u Zemunu, da se svaki dan se tuklo. Znači, Zemun kriminalni kraj. Znači, ali tuča je bila tržišna. Znači, moraš da postaviš svoju vrednost na tržištu. On ti dođe, to su bile one mangupske fore, u današnje, kaže ti, evo ti 50 dinara, idi nam kupi 10 piva, sebi sladolet i dve čokolade. Znači, i sada, ili ćeš da prihvatiš to, ili moraš da dobiješ neku lekciju.
Tako da, susret sa njima, ja sam već bio u sukobu sa celom tom nomenklaturom bankarskom i bio sam u sukobu političkoj, ali sada pisao sam da taj put koji mi je prvo Milošića prvi put kad sam video na tom sastanku, meni se utroba okrenula. Znači, ta prepotentnost bez obrazluki. On je, recimo, došao sa tezom, ono kako on već govorio, banka, mi smo ovo pozvali, treba u Srbiji da razmotrimo da idu dve banke. Da, samo da budu dve banke. Ja sam bio u Jugobanci, u jednoj od najjačih banaka spoljne trgovine, u Jugoslaviji. I znači, u epicentru okretanja novca. To sam radio. I sad jedan puta dođe čovjek i priča o tome, i da na taj način priča, što mi iz cipela izbaci. Način kako on to priča. I sad, ajde tu priču, ajde, dve banke. I sad, ajde sa šta vi mislite, neka atmosfera, Bože, sačuvaj kakva atmosfera. I ja, mako, mlad, puknem. Ja kažem, s kog si ti firma? Ne mogu da shvatim, bre, dve banke. Po kom? A ekonomija je matematička, egzaktna. Znači, po kom, daj mi istraživanje zbog čega dve banke. Zašto ne 22? Zašto ne jedna? Ili zašto ne ukonimo bankarstvo? I Milošević je to strašno svidjelo, on je posle tražio da sa mnom razgovara i ostao sam to odbio. Rukovali smo se sami, ja sam to odbio i onda u tom vreme već sam sa Đinđićem bio na vezi i počela ta priča formiranja opozicije višepartijskog sistema. Ja nisam bio nikad član stranke, ali sam bio jedan od ljudi koji je to sve finansirao. I onda u tom traganju, gde ću sad, šta ću da radim, hoću na 5. decembra 89. da napustim čitavu tu priču, ja sam naleteo na Vlaču Kariću, sam bio zaprepašćen. Ali sam video da oni nemaju pojma sa bankarstvom financija i oni su potpuno ostavili to meni slo. Ja sam dobio slobodu i shvatio sam da će ta sloboda određeno vreme da traje i da njih interesuje novac koji mene ne zanima. Ja sam teo da napravim ime. I radio sam recimo od sodem ujutru, znaju svi do 2 noću. Znači, to je bio nenormalan rad. To je prva privatna banka u istočnoj Evropi. U istočnoj Evropi. Mi smo onda posle napravili banku u Moskvi i tako dalje. Znači, i video sam sve te buduće tajkune, milijardere i ostalo. Znači, znam što su radili. I napravio sam revoluciju u bankarstvu. I mi smo se razišli 11. juna 1992. u koncepcijama. U koncepcijama smo se potpuno razišli. Znači, oni su dobili sam nova stajka. Ja sam izašao iz banke, što bi rekli Dalmatinci, potpuno lišo, čisto. U Narodnoj banci ima kompletna analiza, nijedan dinar primarne emisije nije bilo, a kada su oni hteli da dobijaju pare od države i da kupuju devize za državu na ulicu, mene to uopšte više nije zanimalo, sam video ku to ide. Dakle, meni je to bio profesionalni izazov, dobio sam potpunu slobodu, ljudi nisu imali pojma ni o financijama, ni o bankarstvu, ja sam već bio ime, znači, ne mislim u medijima. Ja sam ime sa 26-27 godina, ja sam bio ime u financijskom svetu, jer kaže ima neki mladi dečko, non stop je tu, tačanje. Ja sam video nešto što sam zapazio na tržištu, da novac stoji, a kapital mora da se okreće. Znači, kapital su kao crvena krvna zrnca. Što brže okreću se i crvena krvna zrnca hrane organizam. Da li je to preduzeće kao organizam ili je država u makroekonomskom smislu kao organizam, crvena eritrociti su novac koji pomažu obrtke. Da ne bi nastala tromboza, onda mi moramo da ubrzavamo. A u socijalističkom samoupravljanju tržišnog tipa, znači, bilo je jednostavno novac, bila je potpuna aljkavost prema novcu. I niko nije vodio računa, novac stoji mi 20-30 miliona evra, 5-6 meseci, mene uopšte ne zanima šta ću. E, ja sam od 90. napravio revoluciju u bankarstvu. Recimo, spustio sam oročavanje. Tad je bilo oročavanje godinu, 3, 5 i tako dalje. Ja sam spustio oročavanje na 30 dana, 45 dana, 60 dana. To je dovelo do haosa. Prvo veliko nepoverenje građana, privatna, a onda su počeli, i kad su videli tačnost, urednost i sve toga, onda sam uveo oročavanje na 7 dana. Pa smo onda uveli na 1 dan oročavanje kod kompanija. I onda smo oni noćno, pa smo mi to zvali noćne polucije. Mi smo to, znači, to je 1991. godine. Recimo, ja sam u Ljubljani sa predsjednikom Ljubljanske banke i on meni kaže, Branko, šta banka se reklamira? Koja to glupo se banka reklamira? Ja kažem, što se ne bi reklamira? Pa dobro, kaže, nije to pijaca. Kako nije pijaca? Pa najlepše tržište jeste pijaca. I meni je danas ostalo, u bilo kojoj zemlji sveta sam, kad pravim makroekonomske pokazatelje, ja idem prvo na pijacu. Uvođenje ovih inovacija, pretpostavljam da, pošto se niste školovali na zapadu, ne. Otkud vam onda ove ideje? Pa, kako da kažem, najvažnije je taj kvantni um, što Tesla pričao, znači to što se nešto osjećaš iz korena tih tradicija.
Znate, i juče sam, čitam sad Marlon mi da, pošto non stop svaki dan stalno različite knjige čitam i on, Marlon, razgovor Marlona sa De Gaulle. Mislim, Marlon priča kako je od Chateaubriana rekao da naučio, i to sam juče recimo naučio, svaki put iz knjige koju mladi ne čitaju, znači 85% ljudi ništa ne čita. To je tragedija naše civilizacije. Mora se ponovo čitati. A elektronika nam služi za brzu promjenu informacije. Znači, da Chateaubriand je rekao da postoji, tu sam našao sebe, da postoji duhovna, velika duhovna inteligencija koja je u ravni razumske inteligencije. Jer ja tu duševnu i duhovnu inteligenciju nosim. Znači, vi ne znate, evo sad, prošle nedelje smo bili kod našeg najvećeg, po mom mišljenju, i pronalazača, čovjek je moj prijatelj od 90. profesor dr. Vladimir Petrović, koji je ove solarne iz Kragujevca, što je solarne postavio, i on je, recimo, meni i mom prijatelju držao 2,5 sata, lično. Znači, kako se iz svetlosti može dobijati nafta, i tako dalje. I taj um, znači, ne mora... Znamo ono iz fizike što znam, iz hemije što znam, ali taj um, sveobuhvatni um, ono što Tesla govorio, sve pripada jednom umu. Znači, ako vi imate volju, onda će i onaj koji zna da objašnjava, on objašnjava na jednostavan način. Tako da, kada sam ušao u tu priču oko bankarstva, ja sam vidio nelogičnosti. Nelogičnosti. Ja možda ispričat ću... Znači, nije vam u stvari bilo potrebno radno iskustvo sa Zapada, nije vam bilo potrebno školovanje i višegodišnji boravak da biste ovdje prekopirali? Ne. I mene kad pitaju, znate, imao sam jednog starog bankara, on ima cijela porodica, oni su iz Ženeve i Cirika, i onda on kaže, a kako ovo, dakle, gdje ste vi engleski, gdje ste vi u Londonu učili i tako dalje? Ja kažem, ajde, u opkladu za $1, gdje, ja sam, kažem, ja sam učio od Balzaka. On je pao u nesvest. I onda prođe nekih 2,5-3 godine i onda on meni u nekom sastanku, on meni kaže, nađemo se mi, i on kaže meni da vam pokažem nešto. Znači, ja sad prije, i on kaže, pogledajte, ovdje sad on otvori novčanik unutra, sve novčanice ovako po $1. Znate šta je ovo? Ja na ovim velikim bankarskim večerima, kaže, ima jedan srpski bank, to je bila 90. Znate, kaže, od koga učio? Ajmo se opkladimo. Nikad niko nije pogodio. Što ću da kažem? Mi ne smemo... I to gdje se danas nalazimo. Stalno neki kniks poklon pred nekom Evropom. Mi smo tvorci te Evrope. Znači, ja sam to gledao recimo u Londonu, 1991. godine prime nas u Centralnoj banci, prime nas Poljak, Rus, ministri, svi. Ja bio privatni banka. I sad taj snishodljivo, znači vi kad otvorite ona vrata ulaska u Centralnu banku, koja je od 1694. zapravo privatna banka bandita, koji su pljačkali po svetu, jer osobina praslovenske ove naše postojbine, da oni nikada nisu bili osvajači. I, recimo, interesantno je da kada bi zavrobili neprijatelja, oni su ga držali do godinu dana i radio neke poslove tamo, nisu ga mučili, nisu ga kinjili, a onda su mu rekli, hoćeš da ostaneš sa nama tu, budeš u našoj plemenskoj zajednici ili idi. Znači, sa ovog područja, ta vrsta duha i ta vrsta inteligencije, ona je neophodno potreba za civilizaciju koja je sada u velikoj krizi. Tako da, susret sa onim surovim svetom, otimačine, onda, za mene je to bilo prvo u delu vaspitanja bilo sramota. Znate, kao kad kaže, djet je ovako govorio. Znači, moj djet je kaže, znači, kad imaš bombone... Kako vam se zvao djet? Đurić Vasilj po majici, oni su i Dragaš Jovan. Znači, jedan je bio potpuno monarhista, a drugi je pripadao toj drevnoj civilizaciji koji je rekao, šta, gledaj dok smo živi, kad umrem, majte, pusti. I šta je rekao? I on je rekao ovako, znači, ovaj koji je bio monarhista i on kod njega moralo sve da bude disciplina i tako dalje, ovaj je bio anarhista onako u svojim shvatanjima. I on kaže, slušaj, imaš kesicu bombona. Znači, dobio si od nekog kesicu bombona. Ako jedeš u kući tu kesicu, pošto ti tu jedini sa dete, mi smo svi veliki, jedu sam pa jedu. Ako izneseš napolje, to se zove pred avlije, onda mora da deliš. Jer kad deliš, ti onda pripadaš svima i oni pripadaju tebi. Ili, znači, to se u današnjoj školi nuči. Ili, idemo mi, ja imam neki 4-5 godina, idemo u Skolovac s kućama našim. Mi, ne znam, naši dvoje magaradi od strica, dvoje, troje, i na tovarili sjeno idemo. I sad ide to 3 kilometra, penje se kućama. Sad on kaže, vidi, kaže, molim te, kaže, sad ide taj kvantni srpski um, to te praslovenski.
Kaže, vidi ovi, vidi ovu glupu magarat, kaže, kako idu. Ovako. Sad kad imate 4-5 godina, pa stvarno kako idu? Idu nekim serpentinama, penju se u tom kršu gore ka kućama našli. Kaže, šta misliš da mi ne idemo kao ovi glupi magarci, nego da mi idemo pravo? I krenemo mi pravo. Jedno 3 minuta, 4. I stanemo. Kaže on, i? Pa ja kažem, pa ovo je teže. A, znači, magarat nisu glupa. Znači, magarat, i to se znalo, znači, u noći, ili negde pusti magare, uhvati se za njega i on će da nađe put. Šta ću da kažem? To se danas, što sam ja naučio od drevnosti tih ljudi, koji nisu bili doktori nauka, to se danas ne uči u našim školama. Um. Znači, taj um koji nam je podarila drevna civilizacija, pa nije za džabe Nikola Tesla tuna. Nikola Tesla nije bio dobar matematičar. Nikola Tesla je provodio kao mladić na pijankama, igrao je fenomenalno bilijar, igrao je karte fenomenalno. Znači, nije bio lik koji je sedeo bubao, on je imao vizije. Njegova majka je imala, e to dolazi sa, zašto je to ovo područje, to je druga stvar. I čitavi moji nastupi se na to, nemojte to što od Božije, najveći dar od Boga, je priroda u kojoj se, ova lepota u kojoj se mi danas nalazimo, a mi to ne primećujemo, i taj dar uma koji su nam dali. Čovjek došao iz Saudijske Arabije, ide maline da pogleda dole, selo Lisa u Ivanjici, i sad mi u kolima, ja vozim... Balkan Business Center, ili da? Da, i on je došao, čak i prvi put je u Srbiji, idemo mi sad dole ka... On je Arapin, iz Saudijske Arabije, vrlo kulturan, fini se, i inače iz naftnog sektora. I mi idemo i sad on, to je interesantno, i mi sad idemo tamo prema Guči i on kaže, ja ova kuća, kaže, a kako ona ima vodu? Pošto je to njima prozelenilo, on je raspametio se kako je lepa Srbija. Pa joj kažem, on ima, izbuš ima svoju vodu. Sad mi prođemo 3-4 kilometara, a ova kuća, kaže, ona vuče vodu od onoga gore. Kažem, a joj bre, on kopa svoju vodu i tako redom. Znači, svako ima svoju vodu. Pa kaže, to je neverovatno kako, pa to ne mogu da verujem, da svako može da ima svoju vodu. E, mi to ne primećujemo. Mi ne primećujemo ili to smatramo da je to normalno. E, mi moramo, i čitamo i nastup, ova borba protiv nepravde, laži. Znači, prezirem laž, prezirem lenjost, demagogiju, neiskrenost. Znači, treba reći otvoreno što, ljudi, mi smo bankrotirali, mi smo propali totalno. Ali nismo, ima rešenja. Ta rešenja moraju da se baziraju na nekim novim postulatima nego ovi koji su nas dotle doveli. Obratite pažnju, sedmostruki udarnik, najbolji vojnik, to su osobine ljudi koji su u ono vreme imali najviše energije i najbolje se uklapali u sistem. Načitani, širokih interesovanja. Ali ipak vi, kraj 80. godina, nemate sobstveni novac, niti sobstvenu snagu da možete da osnovite jednu banku. Zato vam trebaju Karići. Neću da poredim Karića sa onim magarcima što su išli levo, desno ili uzbrdo, ali je činjenica da su možda oni imali tu vrstu inteligencije koja možda nije bila formalna ili nisu imali formalno obrazovanje, ali je njihova ideja bila ta da vas nađu i da vas dovedu u svoju banku i da vam ponude posao. Znači, koliko ste ih poznavali lično? Ja nisam uopšte, tada, ja nisam znao za njih da postoje. Kasnije, tokom rada. Znači, ja sam bio u velikom biznisu socijalističke Jugoslavije, znači, radio sam od 7, pa ne znam, 5-6 u državnoj banci. Moji klijenti su bili ogromni, znači, mi smo pratili Genex, Jadroliniju, Energoinvest, Energoprojekt. I moj zadatak je bio trgovina, nabavka, znači, ne znam, kupuje, Genex kupuje 2 velika broda po, ne znam, 100.000 tona nafte, treba da se akreditiv otvori, nelikvidnost je velika, Milka Planic uvela ono na kraju meseca da mora, i sada vi jurite da zatvorite, da dođe nafta, da dođe, da bi privreda funkcionisala. Znači, moj deo posla se sastoje u novčano-robnim odnosima, prvenstveno novčani. Znači, i moji partneri su bili financijski direktori tih kuća. Znači, ja sam morao da svako jutro budem na telefonu operativno. Znači, da bi to moglo da funkcioniše. Jednostavno, on mora da plati, brod mora da ide i to je ta surovost tržišta. Da li vas boli zub? Recimo, ja sam se baš kao inat pa se povredim na basketu, a počeo da radim tek 3 mjeseca, počeo tržište da se... I onda, ne možete, onda idete autobusom i da šepaš, dođeš, ali imaš tu radnu disciplinu.
da moraš da ideš na taj posao jer ti nemaš izlaza drugog. Ne možeš da ideš od roditelja da tražiš, pošto su siromašni, nema, ja sam imao neki studentski kredit zbog siromašne familije. Znači, radna disciplina, da znaš gde roditelji drže novac, a da nikad nećeš otići da uzmeš taj novac, nego ćeš ga ići da zaradiš tako što ćeš ubacivati ugalj, recimo, uveče hoćemo da izađemo. I sada što nama treba novac za uveče da ne treba? I sad po centru grada tad se dosta ložio ugalj. I ne znam, jer možemo da vam ubacimo taj ugalj 10 tona, koliko? Nije bit, neke 100 evra. Ajde, 100 evra, skupe tamo. Oni kaže, ne, nama su ovi šiptari rekli za 100 evra. Kažu, dobro, može za 90. Oni kažu, može. I mi sad upacujem. Dođu ti šiptari i kažu, e, pa što ste nam uzeli posao? Pa šta? Pa i mi bi za 90 evra, mi za 80. Vi za 80, mi za 70. Nama treba za večera za izlazak. Znači, razlika je između onoga kad ti neko da, a ti ne znaš da poštuješ, pa si parazit, i onoga kad sam stvaraš. Znači, problem društva u kome se mi nalazimo, da su paraziti, a to su političari, došli u poziciju da odlučuju o najvažnijoj stvari, vođenju države. Jer najsada govorim potpuno nekompetentni ljudi. Znači, voditi trafiku, voditi firmu sa troje zaposlenih, voditi porodicu. Znači, tamo, sada pričamo potpuno otvoreno profesionalno, tamo da je prihod rashod, počinje matematika. To je porodica. Prihod rashod. Ne pričamo o dalekoj budućnosti, utopije, gde će sve biti pa i tako dalje. Toga nema. Znači, tamo da je prihod rashod, počinje matematika. Gde je matematika? Vrlo, ekonomija je vrlo jednostavna. Prihod mora da bude veći od rashoda. Ako je rashod veći od prihoda, kao što se danas svuda u civilizaciji neoliberalnog kapitalizma radi, pa i kod nas, znači, onda kako se to nadomesti? Primarnom emisijom, pljačkom, otimanjem od građana i tako dalje. Ako je prihod veći od rashoda, države funkcionišu, imaju svoje socijalne fondove, nema sirotinje, nema bede, nema i tako dalje. Mi jednostavno tu lekciju nismo savladali. Čitava moja borba se u ovih 30 godina koliko sam javno lično sastoji u tome u širenju te istine u prihodu i rashodu. Moraš da se, ono što je, znači, ne mogu ja da kažem, znate, ja potičem iz, ne znam, baronske porodice, nego moji koreni su ti koji pripadaju korenu čitave jedne zajednice koja je nešto dala. Imamo tu odgovornost prema tome što su oni dali, znači ja ću sad svojim radom, disciplinom, da vidimo, da ne bude, šta je meni Srbija dala? To je potpuno pogrešno pitanje. Šta smo mi Srbiji dali? Jer ja kad sam ja nisam tamo takmičio da budem najbolji udarnik, jednostavno to u prirodi svog života i rada, kad sam u vojsci, recimo ja uopšte nisam izlazio iz vojske, ja sam rekao, ako izađem iz vojske, vidio sam da to totalitarna ustanova i 4. augusta 83. mi smo, u 84. godine mi smo u Zadru napravili štrajk. Ja sam bio vođa tog štrajka, stalo je sve, na kraju je general došao jedan, pregovarao sa mnom i mi smo postigli sve one ciljeve, 10 ciljeva je bila koje smo tražili, jer smo videli da to jednostavno nije ono za što su se oni zagovarali. Ali ti godinu dana, što sam izašao sam preko 40 dana ranije, znači, ali ti godinu dana, to je moja kuća. I ti godinu dana ja se ponašam tu kao da je to moja kuća. Kad sam se zaposlio u Jugobanci, to je sada moja kuća. To je iste godine bilo, tad ste zaradili onih prvih 100.000 maraka u jednom danu. Znači, vi ste iste godine organizovali štrajk u vojsci. Ne, ja sam izašao i posle toga, znači, 84. sam se zaposlio, ovo bilo 83. 84. sam u februaru izašao iz vojske i u julu sam počeo da radim. Znači, hoću da kažem, mora da imate tu vrstu lojalnosti, pripadnosti. Kako to da vas nisu uhapsili? Molim? Kako to da vas nisu uhapsili? Pa, kako da kažem, ja sam se uvek držao one istine i moralne vertikale. Znači, bio sam ubedljivo najbolji, sve najteže poslove sam radio, ali nisam, ono što bi Dalmatinci rekli, nisam dao na sebe. Znači, kad vidim da je nešto nelogično, bio sam dosta za tu populaciju obrazovan. Znači, mislim da u puku mom nas dvoje ili troje smo samo imali fakultete, od toga jedan Slovenac koji se odmah ušlihtao i otišao na pozicije, drugi kome je general neki, ja sam ostao sa pozicijom, ali ja sam imao 57 dana mrtve straže. 2 sata spavaš, 2 pripremna i 2 straže. Posle štrajka, pretpostavljam. Pre štrajka. Šta smo mi tražili? Mi smo tražili da mi odlučujemo, da vojska odlučuje ko će ići kući, ko će. To je bila nestašica deterđenta i ove. I onda su Slovence i Hrvate puštali, u Zadru je bilo dosta Albanaca. Ja sam učio albanski sa njima. I onda sam vidio šta se dešava. On onoga u Kičevu, njemu kaže, e, ideš u petak uveče te puštam i u ponedeljak moraš da dođeš. On mučenik ide iz Zadra do Splita, iz Splita za Beograd, iz Beograda za Skoplje, iz Skoplja za Tetovo, iz Tetova za Kičevo i njemu treba u ponedeljak da stigne kući. Znači, njemu treba najmanje 3 dana da dođe do kuće.
I onda oni ljudi, ogromno nezadovoljstvo bilo. Su rekao, čekaj, pa ovo nije normalno. I onda počinjete, znači, ako imate, to vam je kao u tuči. Ako ne izazivate tuču, bez obzira što je, znači, on je baraba. On hoće da vam uzme pare, da vas povredi. Znači, vi branite veći princip. Viši princip duhovni branite. Zato su Srbi uspeli u svim ratovima. Ono malo pre nije bila metafora da ste se tukli na ulicama Zemuna kad je moralo da se tuče. Preko 200 tuča. U kojima ste učestvovali? Da. Znači, zato što si jednostavno izazvan. Znači, dođe ti i kaže, daj mi pelje. Jasno, jasno. Zašto? Samo... Što bi ti dao? A ne dam te, a da... I onda uspostavi se lestvica. I kad dođe uspostavljanje, onda se tačno zna. I onda kad imaš 14 godina, rokneš onoga od 20 koji je bezobrazan na kriminal. To što si ti kriminal... Znači, mi smo se razišli potpuno. Recimo, pokojni Čenta meni rekao, ti si jedini Slavan, a nisi kriminalac iz Zemuna. Dakle, mi smo išli različitim putem. Mene to nije zanimalo. Znači, na sportu mi smo se takmičili, tukli, u smislu sportske veštine. To što on izašao iz zatvora, što mene zanima što on izašao iz zatvora. Da vidimo mi ko tu jači, ko nije jači i tako dalje. Početkom 90. godina završavate sa Karićima i formirate potpuno novu banku. 92. Znači, 11. juna 92. sam izašao, ceo menadžment je izašao, bili smo potpuno razočarani. Banka, verovatno sa najlepšim imenom za koje sam čuo, Credibel, je li tako? Jeste, znači, ali mi smo, to da odmah kažem, znači, mi nismo izašli potpuno goli, mi nismo imali jedan dinar. Ja sam vas upoznao 90. godina u situaciji u kojoj ste, po ko zna koji put, radili ono po čemu ste vi ostali poznati zapravo iz tih godina. To je da ste bili verovatno najveći ili vaša banka, a vi u ime banke najveći mecena i sponsor najrazličitijih mogućih stvari u našoj zemlji, od crkve, ako sam dobro razumeo, ali isto tako znam za mnoge projekte koji su bili umetnički u sferi kulture. I tad kreće nešto, čini mi se, što je došlo glave vaše Credibel banke, a to je da počinjete da pomažete materijalno opozicione medije i najmanje jednu opozicionu stranku u Srbiji. No, kaže, znači ja se mogu u Jugobanci dok sam radio. Kako su, to tada nije bilo, mada danas to izgleda neverovatno, znači tada se nisu uzimale provizije. Pričamo u periodu jula 84. decembar 89. godine. Da je to tada bilo, meni je to potpuno u okviru mog poslovnog morala, ako igram u tom timu, ja ne igram protiv tog tima. Znači, to ne mogu protiv sebe da igram. Znači, da sam igrao na taj način kako su igrali socijalistički direktori, ja sam okretao 100 miliona dolara dnevno. I zarađivo za banku 3 do 5 miliona dolara u tržištu novca na tome što smo radili. Znači, od svakog toga da sam 1% odvajao na stranu, ja bi 90. sam otvorio banku. Ali jednostavno to se krši sa moralnim principima koje zastupam. Kada je Credibel banka osnovana, znači mi nismo imali para. Mi smo izašli prosto zato, razišli smo se sa njima, videli smo kud oni idu. Ja sam samo rekao, ovo su dva različita principa i nema tome, znači, i evo, savjeto je, kad završite jednu životnu dobu, to sam sam sebe obučio čitajući literaturu, zatvorite to. Znači, kad ste završili osnovnu školu, vi ste završili jedan period. Vi sad postajete nešto, srednja škola je. Kad to završite, idete dalje. Znači, i nemojte se, možete da evocirate, da sede muškarci piju pivo i sad kako je bilo u vojci. Ne pričaju oni princip vojske, totalitarizam, ovo, ono, nego to je jedino što se njima dešavalo. To je bila vojska. I tako dalje. Zamisli da muškarci moraju da se porađaju kao žene. Pa to bi bila katastrofa. Opšta katastrofa bi to bila. To ne bi se moglo od njih živjeti od trudova, bolova i tako dalje. Znači, taj period se završava. Mi kad smo počeli da pravimo Credibel banku, mi smo potpuno, znači, sve novine su objavile, ali tu je presudno da uvedem priču, znači, moj sukob s Miloševićem 88. upoznavanje, Đinđić je tako došao do mene u Jugobanci, mi smo se upoznali, počeli smo da se družimo. Đinđić i ja smo potpuno dva životna različita principa. Ali smo se našli, znači, potpuno smo suprotni, ali smo se našli u nečemu što sam ja osetio da sledi, a to je da će Milošević da uzme vlast, da će krenuti pogrešnim putem. Ja sam počeo da pišem tekstove već 89. godine. Recimo, moj tekst u Studentu 80. godina, gde sam ja 81. izašao o tome da Kosovo treba podeliti. To je onaj zabranjeni. Zabranjeni tekst. I tijeli su Studenta plene i tako dalje. Ja sam smatrao da to, sam izučio istoriju Albanaca od 1046. godine, kad su oni došli. Pa da, ja sam smatrao da u toj progresiji prirodnog priraštaja i svega što se dešava, da će Srbina stradati i da treba 2/3 da prihvade, a 1/3 nama, da se podigne električna ograda. Rekli ste to 20 godina pre Dobrice Ćosića. Ne znam, ja sam to, znači kad su bili nemiri, ja sam bio, drugo imao sam jednu sreću, 77. kad sam prvi put bio u Zagrebu na akciji, ja sam se družio s jednim Šiptarom. On je u Frankfurtu bio i on je meni tada rekao šta će da se desi.
I on je rekao, ja napuštam sve to jer vidim kuće sve to da ide. I jedan sam se ja zainteresuo za čitavu tu stvar i video šta se nama sprema da se vuku potpuno pogrešni potezi. Ja sam to objavio 81. druge dugo. Non stop sam bio na ulicama, znači onaj dolazak. Znači ja sam radio kod Londona, u Maršala Tita, broj 11, tu je bila Jugobanka, ja sam na drugom spratu tu radio. I onda su tu u parku gore Pionirskom, su došli recimo 88. godine su došli ljudi sa Kosova, počeli da pričaju tu priču i onda sećam se te scene, mi smo, nas 34 je bilo, kako, ono što sam imao novca u džepu, dnevno što se kaže, mi smo kupili da oni jedu tu, policija nas je potpuno blokirala, nije dozvolila niko da ulaze i onda su, popisali su nas lične karte, nas koji smo tu iz Beograda, i onda su ih u 2 sata noću izbacili, ubacili u kola, izbacili iz grada ka dole. Da bi godinu dana posle toga došlo do slavlja i uzdizanja demagoške priče o ugroženim Srbima i podizanja Miloševića kao lidera i vođe. Branko, napravili smo obojica digresiju, počeli smo razgovor o Credible Banci, a onda smo se dotakli Kosova i... Nismo imali novca za osnivanje banke, pomogao mi je guverner Narodne banke Srbije, pokojni Bora Tanacković, ja sam već, trebalo je 1,5 miliona maraka za... On će biti zaslužan i za formiranje... Ne, on je samo rekao, ne može, to su njegove reči bila, Burka Vučić je rekla, ne može naš najbolji bankar s kojim se mi ponosimo, mladi bankar, ja sam bio... To ste vi? To sam ja, ja sam sa 31. godinu bio predsednik banke, što je neobičajno. Znači, meni na sastancima, kad se ja pojavim po svetu, bilo je stvarno neverovatno. Ali on se, ne može naš dečko koji je tako to uradio što je uradio, da sad odjedan puta na takav način. I oni su rekli, ok, mi ćemo da dve poslovne firme su dale 2 puta po 500.000 na pozajmicu do 6 meseci, uloga, i Beobanka nam je dala 500.000 i mi smo krenuli sa 1,5 miliona i podigli banku. Da se vratim na digresiju, ono od malo pre. Kako je moguće da neko ko se, a vi se danas izjašnjavate kao nacionalista i kao patriota, što veoma poštujem kod vas, kako je moguće da taj neko se 1981. godine i 80. godine zadovolji sa trećinom Kosmeta, a da ne kaže, recimo, celo Kosovo je naše. Ja znam da je možda vulgarno, da bi vulgarni nacionalizam bio oni koji smatraju da je Kosovo njihovo, govorimo o Albancima, neka izvole u Albaniju. To je vulgarna interpretacija nacionalizma. Ali otkud vama, znači, kao nacionalisti i kao patrioti, da kažete, evo, mi smo zadovoljni sa trećinom? Zato što se smatrao da je to mnogo bolje nego da se desi ovo što se desilo. Pretpostavljali ste tada da će se odbiti... Imam neku osobinu da vidim šta će se desiti. Ne mislim da predviđam, nisam ja nikakva baba Vanga, nego samo uporno radeći analize. Znači analize makroekonomskih kretanja, ostalih kretanja, čitajući istoriju. Niste se pokajali zbog toga? Ne. Znači bilo bi mnogo bolje. Znači 80, kada dolazi do pada Berlinskog zida, ja pišem tekstove šta mi treba da radimo odmah. Znači odmah da srušimo Jugoslaviju. Jer je Jugoslavija bila lažna tvorevina. Znači, mi uopšte nismo trebali da idemo u tu Jugoslaviju. To je sad postalo opšte mesto. Onda sećam se tih prvih, recimo, ja sam bio na jednom televizijskoj emisiji na televiziji Beograd, tu su bili ovi istoričari, i ja sam izašao prvi sa tezom, Pekićevskom tezom, a zašto smo mi uopšte učestvovali u bici na Kosovo, zašto mi njih nismo pustili da prođu, da se nagodimo, pa umjesto da dođu u 1683. godine pod Beč, oni bi došli već 1390. pa humanizam i renesansa ne bi nastali i tako dalje. Mi smo, to sam učio od Krleže, znači, mi Sloveni ovde, prvenstveno Slibi, smo bili predstraža hrišćanske Evrope. I oni nas danas tako gledaju, to je ključno da gledalci shvate, oni nas danas isto tako gledaju, kao varvare, kao primitivce, kao nižu rasu, i političari koji su danas tu su naseli na tu matricu. Ovo čemu ja pričam je potpuno obrnuto. Znači, uzor Stefan Nemanja. Ja sam napisao dramu Sveti, to je poslednja noć razgovora na Hilandaru oca i sina, gde sam... 1200. godina, uoči smrti... 12. na 13. fe, uoči smrti, ja sam, gde Sveti Sava, tek odjedan, u tom razgovoru svata, kroz ono kako sam ja to shvatio, jer ja mislim da je Stefan Nemanja Jakov. E sad, to bih teo da, ako imam, da objasnim na učenju od Jevreja. Znači, Jevreji su najumniji marketinški narod. Znači, ako uzmemo Egipat, o kome sam ja pisao, o Ehnatonu, Amenhotepu IV. Znači, to je doba
zrelosti u kome oni, recimo, od junićeg mesa prave 47 vrsta jela, gde operišu, gde prave ove gore višespratnice. Višespratnice, gde prave čuda šta rade sve. I sad imate, to je taj Egipat, sad imate u Hanavskoj ovoj pusti imate beduinska plemena, na stotine plemena. I postoji sada Jakov sa svojim plemenom i pričom o Adamu, o svojim precima. I ima 12 sinova. I sad on sedi tamo i čuva ovce. I smrdi na te ovce. A ovamo je visoka civilizacija. Visoka civilizacija. Ali on ima ono što ova civilizacija počinje da trume. Ali on ima softver u glavi i shvata da jedini način da se spasi od ostalih tih porodica, plemena i budućih naroda je da uđe u Egipat. I on, najmlađeg Josifa sina, on njemu ubacuje softver u glavu. Kako će da dešifru? Znači, on njega priprema. Ruvim je snažan, ovaj ovakav, nakav. I priča cela, shvata da svetom upravlja priča. Priča upravlja svet. I dolazi, znači, smišlja karavan, izdaju braća, Josif uđe i tako dalje, dešifru. Pitanje, kada Josif, već kad je bio zamjenik faraona, svoju porodicu pozvao da uđe u Egipat, koliko je njih bilo? Njih je bilo 64. Njih Mojsije izvodi, posle 420 godina, njih Mojsije izvodi, znate koliko ih je izveo? 1.800.000. Dakle, to je taj plan. A čekajte, a šta vi sad imate od toga? Šta Jakov ima od toga? To je ovo što je komercijalna civilizacija. A zašto sad našto? Jel vi to pravite parabolu u stvari sa situacijom u kojoj se Srbija danas nalazi? Da. Znači, zašto ovo radiš? Pa da, ali da se to uradilo 89. Mi bi razbili. Čak imao sam ideju koja je bila u potpuno zatvorenom krugu. Rekao sam, idite bre, ovim mojim bankarima, ja sam opet kažem bio najmlađi bankar, ali su me jako poštovali ovi stariji bankari. Ja sam im rekao, idite bre, ko ste dobri sa Miloševićem, evo vam kombinacija kako može da nastane monetarna velika Srbija bez ispaljenog metka, kako to hoćete. Mi treba da razvalimo Jugoslaviju. Da se vratim Stefanu Nemanji. Stefan Nemanja je naš Jakov. Stefan Nemanja je naš Jakov. On nije izašao pred Filipa Barbarosu i 27. jula 1181. godine. I rekao mu, ne možete proći. E, Srbija se saginjati neće, nećeš ti ovuda da prođeš. A pre njega, 1096. godine, kralj Bodin isto to nije rekao pred razbojnicima, krstašima. Pre njega ima onaj pustinjak, sećate se, Petar, koji je 25.000 njih skupio. I krenuo, Vizantija bila ozbiljna država, odnosno Romejsko carstvo. Romejsko carstvo je bila ozbiljna država. I oni su tog pustinja. Jer što su oni? Jo, vidite tamo kako, jer to je bila vrh civilizacije, nastavak te drevne civilizacije. Da pomognemo gledalcima, krstaši kreću preko Srbije da pljačkaju istok. Pa to je jedini put. Znači, pre njih ide prvo, na 30-40 godina pre njih ide pustinjak Petar, koji priča priču ludak, koji priča o bogatstvu. A onda oni slažu priču kako će dosvete to radi Vatikan. Jer podelom 1054. godine Romejsko carstvo sa Konstantinom postalje to što je u centar sveta, jer on se nalazi na putu centra sveta i oni gube interese. I oni kažu sada, e, idemo da osvetimo Hristov grob. I šta se desava? Dešava se fenomenalna stvar. Znači imate tipičnog mletačkog prevaranta. Enrico Dondola se zove. Znači, kad mu pogledate njušku, to je 1202. Kad mu pogledate, vi vidite pravi onaj Ročilov paco. Znači, to su ono kombinacije. I on skuplja hrišćansku vojsku. Sad, način kako je skupio hrišćansku vojsku, to je isto interesantno, ali nema vremena to. I prvo što oni napadaju, prvo što napadaju, je Zadar. 1202. Oni kažu, čekaj, ali češ, zašto mi napadamo Zadar, kad je Zadar hrišćanski? Pa zar mi nismo oni, ne idemo sad? Ne, to je bilo u stvari trgovačka pozicija profita Venecije, Mletaka i ostale. Onda idu da svete Hristov grob i skreću, pazite, kod Zadar su ih čekali, mahali sa zastavama, jer vide da velika hrišćanska armada kreće da osveti Hristov grob, a oni u stvari napadnu njih. To su isto uradili. 1204. u Konstantinopolju napravili Latinsko carstvo od 64 godine i to što su opet, oni su zadali smrtni udarac. Znači, hrišćanska Evropa je zadala hrišćanskoj Romeji,
Konstantinopolju smrtni udarac koji se završio 29. maja 1453. I vi onda uzimate da je uzorno ponašanje, ponašanje u kojem Srbija propusti neprijateljsku vojsku da prođe. Ne propusti, nagodi se. Nagodi se. Znači, dogovorimo se. Da li mi možemo glavom kroz zid? Ne možemo. Jel, ja dobro pamtim, vi ste rekli i da biste u najstrašnijoj izgibeniji koja je zadesila Srbiju 1914. 1918. godine dozvolili Austrijancima da naprave dil sa Srbima bez rata. Odnosno, Srbija bi trebala da odstupi i da pristane na ultimatum. Ovo je sad zanimljivo. Ja mislim... Nisam to rekao. Već... Samo da ispravim. Ne na ultimatum. Znači, treba gledati tok stvari. Tok stvari je bio potpuno jasno. Austro-Ugarska je ispostavila ultimatum. Austro-Ugarska, odnosno Germani, hoće da izađu na topla mora. Znači, zbog gledalaca. Germani imaju, znači, dešava se nešto, znači, Ford postavlja liniju automobilsku. I automobili kao mobilni telefoni 90 ili PC računari postaju novo industrijsko... Pričate o proizvodnoj traci. Pričamo o proizvodnoj traci. Proizvodna traka po prvi put Fordovim izumom dovodi do jeftinog automobila. Je li tako? Pristupačan nižem srednjem sloju. Automobil ide na benzin. Benzin se dobija iz nafte. Gde ima nafte? Kaspijsko more. I svi kreću tamo. Početak 20. veka. Znate, kad gledate film 20. vek, on počinje Umro je Verdi. To je fenomen. Onda drugo, ja sam pisao dramu Titanic, recimo. Dramu Titanic. Šta se dešavalo na brodu Titanic dok je... šta se desilo? To je moje viđenje. Tražilo je 99. Varšavsko pozorište da igra, međutim, mi smo tad rušili, bila ovde NATO bombardovanje, rušili Miloševića i tako dalje, i to je ostalo... Nemojte mi zameriti, Austro-Ugarska i prodor na istok. Sada, Austro-Ugarska hoće, Germanska imperija hoće da izađe na tople mora, hoće da zauzme, znači počinje trka oko naftnih polja. I oni kao Barbarosa idu, moraju, nažalost, kuća nam se nalazi na putu. I meni je ta ideja kada sam... Austro-Ugarskog maršala, njihovog generala, čitao, da su oni Srbima, znači mi pričamo o 905. 7. 8. nema govora o 14. nude Srbima dogovor da Srbi dobiju Solun kao slobodnu zonu luku, pa od Sekešvaroša gore, dole, da tu celu sa privilegijama tim, da oni mogu da krenu dole, da bi oni učestvovali u toj trci. Naše kvazi elita tadašnja nije to ona koja je vodila. Znači, Pašićeva, ne pričamo o ljudima koji su naučnici i književnici koji su kapirali šta se tu treba da radi. I onda nastaje sve ono što je nastalo. Znači, mi smo mogli, ne da kao ultimatum je već završni čin. Znači, kad uzmemo Gavrila Principa i sve to što se dešavalo, znači, Franca Ferdinanda već pokušavaju nekoliko puta da ubiju. Oni celo ubistvo u Sarajevu, čekajte, oni su, uprkos tome što je onaj bacio bombu, oni su nastavili da... Znači, oni su njega hteli tu da ubiju. Ko oni? Pa oni koji... Jer on imao drugačiji pogled na funkcionisanje centralne banke, šta treba da se radi i tako dalje. I ovi koji su bili privatni bankari i kontrolisali novac, to su, znači, familija koja kontroliše, Rothschildi, engleska kraljica, Rothschild, Morganovi i tako dalje. Znači, oni su rekli toga, to sad treba da ide... Čovjek mora da ide da bi se, da bi, mora biti ubijen. I on je ubijen, nažalost, kod nas. Znači, sve je pripremano za to ubijen. I to je bio samo, sve to znamo. Mi smo mogli da se nagodimo. Da li je 1.426.000 ljudi vredno, 63% punoletnih muškaraca, građana, naroda srpskoga je stradalo. 36.000 na prelasku kroz dole Albanije prokletke je dovelo do mladića od 14 do 16 godina. Ta cena, to ne može... Znači, nas bi bilo 40 danas miliona. Vi koristite argument da je 1830. neke godine bio isti broj Japanaca, Engleza i Srba, a da je danas ta razlika višestruko na našu korist. Ja hoću da kažem, pogotovo danas, možda je to jako važno, taj prezir kvazi srpske elite prema svome grbavom i jadnom srpskom narodu, koji je izneo. Znači, i sada naši dani citiraju svi, znate. Sad citiraju, eto, pogledajte kakvi smo mi Srbi, najgori. Da, naši dani su pisani 1908. godine. Iza te, potpuno se slažem s tim što piše. I to možete da stavite 1800... Za naše gledalce u pitanju je kritička pesma Vladislava Petkovića Disa. Znači, to je pesma, mislim da je toliko poznata, naši dani, pesma Disova.
tu pesmu kad uzmete, pa je stavite u 1804. Pa je stavite u 1883. Pa je stavite u 2017. godinu, to isto. Znači, političari, ološ i tako dalje. Ali iza te pesme, to je 1908. slede Balkanski ratovi, prvi, drugi i veliki rat. Taj isti narod koji je disopevao, odjednom je postao veličanstven. E to je ta drevna 7526 godina danas srpske drevne, jer to počinje iz prasvesti počinje. Recimo, umro je patrijarh Pavle. Da li je neko organizovao 680.000 ljudi da satima čeka u redu? Da li je neko to organizovao? I da niko ne preskače red? I da svi budu... Ne, nego jedna moralna vertikala je pokazala ono što drevna podsvest u Srbima postoji, ta pravda, ta osobina našeg naroda, jer potiče već tih 10.000 godina, ta iskonska Božija vertikala ka pravdi. E, sad tu ide tehnički problemi vođenja, znači ako imate takav narod, znači i sve one, a danas je to pogotovo po Facebooku, po mrežama, ma mi smo najgori, pa mi smo stoka, pa mi smo raja, pa mi smo, povraća mi se od tebe. Nije tačno. Znači, poslujem sa svim narodima na svetu već 30 godina. Ovo je najbolji narod. Ovo je najbolji narod. Jer sama činjenica da se žrtvovao, da je prihvatio blanko da se žrtvuje za nepromišljene poteze srpske kvazi elite. Zašto nisu? Srpska kvazi elita, zašto? Nas je bilo 350.000, Bugara je bilo 100.000 koji su već činili pokolje 1915. godine, a Austrijanaca je bilo 200.000 u mešovitoj kvazi jugoslovensko-federalnoj odnosima vojska brata, znači Čeha, Srba preko, Hrvata i tako dalje, vrlo problematična vojska. Tada da su se poslušali oni koji su bili protiv vrhovne komande, da se ne ide na Albaniju, nego da se napadnu Bugari. Znači, to se tada razmatalo, nije moja pamet sada. To ja čitam šta ljudi pišu tada. Zašto se nisu napali Bugari i definitivno, kao što ih je car Dušan kod Velmoža porazio i stavio gde im je mesto, a onda se prodrlo ka Solunu, izbeglo bi se čitala sa strane. Pitanje koje ne smije se postaviti, a zašto to nije urađeno? I kakva je situacija bila posle velikih pobjeda ovde? A pobjede nisu izvojevani mudrošću naših vojskovođa, nego Božijem proviđenjem koje jednostavno onaj ko zna šta se sve tu dešavalo, pomoglo nam u čitavoj toj stvari da ostvarimo u 1914. te pobjede. Šta se dešavalo od pobjeda Holubarske Cerske do napuštanja Srbije od 1915. godine? Zašto su se delile medalje, zašto se i tako dalje? Znači, ceo problem se nalazi u tome što je srpska, to je moja sad teza, srpska elita je žrtvovala svoj narod, ne vodeći ono što je Borislav Pekić rekao, računovodstvo. Morate kad vodite računovodstvo svoga naroda i kažete, aha, recimo, ustanici 1804. godine. Ja sam čitao te skupštine ustanika i to svima govori. Znači, ko su bili ustanici? Ustanici su bili trgovci, znači poslovni ljudi koji su bili nepismeni. Ali imali su taj prasvest svog porekla, znanja, inteligencije i tako. Znate kako su počinjali njihove sednice? Broj jedan, koliko imamo džebane? To je broj jedan, municije. Broj dva, koliko imamo financija. A broj tri su onda međunarodni odnosi i tako dalje. To se danas sve izokrenulo. I to je dovelo do toga da je ta kvazi srpska elita kroz 20. vek koji počinje krahom Titanika, kao metafore. Titanik je metafora, kao što je trgovinski centar. 2001. septembar 11. pokazati šta će dešavati u 21. veku ako ovi suludi, šizofreni, psihopate koji upravljaju civilizacijom budu vodili dalje. Znači, to su poređenja dva veka. Mi, sad dolazimo do ključnog, ljudi koji su imali pameti šta treba da rade se, oni su potisnuti, Kosta Stojanović. Znači, imate Ruđer Bošković, Kosta Stojanović, Nikola Tesla. To je vrh civilizacije, znanja, uma i svega. Vi danas da pitate Srbe o Kosti Stojanoviću, niko nema pojma. Oni misle da je Ruđer Bošković tamo neki Italijan, Hrvat i tako dalje. Znači, ti najkvalitetniji naši ljudi koji su imali rješenja, oni su gurnuti sa strane i mi smo stradali. I umjesto da nas
ovo poređenje koje ste rekli, da nas danas ima kao Poljaka 40 miliona, druga bi pozicija bila. Jer vi operativno vodite prihode i rashode. Znači, ono što je Pekić rekao u sentimentalnoj povesti Britanskog carstva, kada je pisao, kao što je Edward VII računovođa, mi Srbi nikad nismo imali računovođu. Koji je rekao, čekaj, a šta će nama to? Šta mi time dobijamo ako uđemo u Evropsku? Ajmo da napravimo kalkulaciju. Šta mi dobijamo ako uđemo u Evropsku uniju, šta gubimo? Ne, toga nema. Nego ide, vođa je rekao tamo i onda ko ovce idu tamo, onda idemo svi tamo, a dobrota ovoga naroda je u funkciji kvazi intelektu koji špekulišu i muljaju. Ima jedna stvar koja me malo iznenađuje. Ovo vaše povlačenje ili taktiziranje pred izazovima koji vam nameću ili koje su našoj zemlji nametale velike sile kroz istoriju je veoma slično onome za što se zalaže čovek koga najviše kritikujete, čini mi se, poslednjih godina, a to je Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić je, recimo, tu pre nekoliko meseci rekao da on uopšte ne bi birao kad bi se našao u 1914. godini, odnosno učinio bi ustupke Austro-Ugarskoj. To nije isto. To je potpuno... Da vam kažem, čovek, ako pričamo o njemu, koji je rekao za jednog Srbina bi ubio 100 muslimana, znači nema pravo više da se pojavljuju u javnosti. Dozvolite da završim. Jedna od najvećih kritika koje vi izričete na njegov račun jeste da je on, recimo, NATO premijer. Da su njega i njegovu kriminalnu kliku, to su vaše reči, doveli na vlast Amerikanci, a da je tu Evropska unija bila samo posrednik u tom poslu. E sad, ono što me iznenađuje jeste, znači, vi ste svesni toga da je u pitanju neki oblik kvislinštva kod naše vladajuće grupe, a opet se dešava da na sličan način formulišete odnos koji Srbija treba da zauzme prema zahtjevima velikih sila. Da li je Stefan Nemanja bio kvisling što bio Bogumile? Da li je ubica Bogumila zločin? Ja bih rekao da jeste. Jeste. Da li su, meni su bliži Bogumili, recimo, po shvatanjima. Recimo, to kritike kanona hrišćanskog i tako dalje, nego kanon sam hrišćanski. Ali šta je radio Stefan Nemanja? On je morao da brani državu, jer je to doba tako zahtevalo. Da bi odbranio državu, mora da ima jezik. Drevni srpski jezik, koga su sad svi počeli kradu i prikazuju da je svoj jezik, mora da ima crkvu. Da bi imao crkvu, znači crkva, to su, mi pričamo o 1180. godini. Znači, moramo pričati o vremenima. Znači, u kome, da bi, znači, i sad ide tehnologija odbrana. Znači, da bi mi to pleme, Jakov ima ideju, ja nemam šanse ovde da opstanem. Idem u Egipat. Imam Josifa koji ima kriket, ima softver, sa tim softverom ćemo se razmnožiti i posle 420 godina će se pojaviti novi Josif koji će se zvati Mojsije i on će izvesti i napravit ćemo to što smo napravili. To je jevrejska istorija. Zašto mi je tome ne učimo? Znači, da li je kralj Bodin 1096. bio kvisling kad je propustio ove ludake, manijake, krstaše, koji su 3 godine posle toga, 1099. u Jerusalimu, ubili 42.000 ljudi, poklali i kaže da je krv bila konjima do sapa. Pa šta bi oni radili kralju Bodinu i tako? Znači, on ih je propustio. To je, ajde da kažemo, kao u basketu, kao u futbolu, finta. Ok, ja neću da sada tu gine, ajmo da imamo šta. To nije izdaja principa. Ne mogu da idem, ja sam učestvovao, nažalost, u tom ratu 99. Pa ne mogu da idem protiv 19 sila koji imaju. Znači, mi imamo Boforse, imamo strele 2M, imamo ove A3 topove koji gađaju na 2 km, on te sa 19 km pogodi, 10 km pogodite gde ti hoćeš. Dakle, to se radi o proračunu. Dakle, najteži posao nije lekarski posao, jer može da ubije 5, 10, 50, 100 ljudi. Nije pilot koji može da ubije u jumbo jetu 450 ljudi. Najteži posao je vođenje države, a državu vode potpuni diletanti. I sad kad vodite državu, morate da imate prihod i rashod. To je suština nerazumevanja kroz 20. vek srpskih političara. I kažete, da li nama sada odgovara? Drugo, svi su znali da mlada Bosna sprema ubistvo Franje Ferdinanda. Znamo ko je, da je Tanasković dao pištolj, mislim, te fore da... Ali, a na to ubistvo je išla tajna služba Austro-Ugarske, jer je njoj to odgovaralo u njihovim kombinacijama. Mi smo samo služili za njihove interese. To smo mi samo služili. Zašto bi zbog Gavrila Principa se zapalila cela planeta? Znači, da nešto drugo posredi. Mi nismo razumeli doba.
To je suština. Mi nismo razumeli 89. godine da puca Berlinski zid. Mi nismo razumeli da 18. godine na večeri Woodrow Wilsona i Mihajla Pupina, Woodrow Wilson, koji je oličenje ovih bankara, prevarili ga i tako dalje, kaže Mihajlu Pupinu, a zašto vi idete u savez sa Slovencima i Hrvatima? Ja to uopšte ne razumem. Šta ćete vi sa njima? Oni su im su poraženi. Dok Slovenci i do dan danas vuku fenomenalne poteze. Pa ste, oni su prvi razvalili Jugoslaviju, ušli su u Evropu, danas prvi izlaze iz Evrope. Em im ide na ruku što im je Zet, predsjednik Amerike. Em ima na ruku što su se potpuno prema Putinu otvorili. Putinov dolazak prošle godine, gore u Kranjsku goru, na onu grobnicu, je pokazao kako su Slovenci vešti, sa 2 miliona stanovnika. Zašto nemate veštine kod nas? Zašto mi prvi nismo? Pa nije bilo ljudi koji su to predlagali. Pa nije tačno. Otvorite televizije da imamo šta predlažemo danas, šta smo predlagali tada. Znači, to nije kapitulacija. To je vodite državu tako da imate što vi će koristi. Profit za čitavu državu. Ako tako mogu da se izražam bankarski ili preduzetnički. Vodite, a to je da ne stradate. Zamislite, 63% muškog stanovništva je stradalo. Katastrofa. A onda se uđete u potpuno sumanutu zajednicu gde vama, recimo, ja sam možda jedan od retkih ludaka koji je pročitao Edvarda Kardelja sa nekih 18 godina. Kod mog ujaka se nalazila tamo sabrana dela Edvarda Kardelja, ja sam uzao to da čitam. I ja kad sam to, ja nađem tamo, negde u tim njihovim sednice centralnog komiteta, ja mislim da to niko nije živ čitao, nego, eto, mene dopao. Ja to tamo čitam i kaže 52. cestna afera u Sloveniji i kaže tamo na jednom mestu, ovi kaže, ma šta ćemo mi, FNR je Jugoslavija, da mi gradimo naš, šta nas briga za ostale, ovo, ono i tako dalje. A Edvard Kardelj odgovara. Drugovi prekida, otprilike ovako, drugovi prekidamo bilo kakvu raspravu. Znači, to je drugi čovjek Titov ili prvi ideolog socijalizma jugoslovenskog. On kaže ovako, drugovi prekidamo dalje razgovore, vi znate da smo mi ušli u Jugoslaviju privremeno da bi smo iz nje izašli. To je toliko poražavajuće za mene bilo sa 17 godina. To je otprilike kao ovako, vi se sad zaljubite u neku damu, devojku i sad vi se tu zabavljate i ona kaže ovako, hoćemo pravimo porodicu, ona kaže ajde pravimo brak, ali dok ne naiđe neki lepši, bolji, sa boljim parama, ja sam s tobom, čim naiđe bolji, ja izlazim iz te priče. Ko je tu kriv? Krivi smo mi što smo u potpuno jasnom, pobedničkom seli da razgovaramo sa njim. Sad da ne ulazimo teorije zavere, masone i tako dalje. Znači, oni koji su vodili Srbiju stalno nisu na nivou Stefana Nemanje. Nisu na nivou kralja Bodina koji je 1000 godina pre toga. Znači, nije tačno da mi to nismo imali. Mi smo to imali. Šta je, onda idemo dalje, šta je Đuređ Branković? Đuređ Branković vodi u Sremu i toga posle godinu dana, dve koštalo, u 82. godini se potuče. Znači, mačovo se, on mu odseče 3 prsta, to se posle infekcija nastala i on je čovjek posle godinu i po 2 dana umro. Đuređ Branković. Najumniji Srbin srednjeg veka, Stefan Lazarević. Pod vrlo sumnjivim okolnostima je pao tu kod Mladenovca 1427. nije se više podigao i tako dalje. Šta su radili? I sad kaže, danas je teško ovo što prije. Pa čekaj, šta je radio? Uzmite sudbinu Stefana Lazarevića. Pa šta je on radio? Pa šta je on radio nego je tražio prostor i sa jednim između tih velikih sila. I da, za one koji možda to ne znaju, znači, kod Stefana Nemanja, ja sam napisao taj esej. Znači, Stefan Nemanja, pritiskaju ga krstaši da, znači, Ugari i Mleci, da naprave savez protiv Romanskog carstva Vizantije i da krenu i da se zauzmu teritorije i tako dalje. I oni naprave savez vojni, Manojlo podigne vojsku i krene u rat. Da te gore nepokorne Srbe i sve te koji mu smetaju, da to pokori. I šta se dešava? Mleci se povuku, tradicionalno, Ugari se provuku. I ostane Stefan Nemanja sam sa srpskom vojskom nasuprot ogromne imperijalne vojske koja na nivou, recimo sada, Sjedinjenih Američkih Država u tim najboljim danima. Da li je on sad rekao, Srbija se saginjati neće, e sad ćete vi da vidite kao 99. kako ćemo mi vama sada se... Ne. Nego je narod povuku, znači to je ta taktika državnika. Sad, on je narod
povuka u šume i rekao, sklonite se sa... On se, ta priča o Milošu počinje od Stefana. On se skinuo i otišao pred vizantijskog cara. Kad je vizantijski car, koji je bio jako nizak, 1,50 m nešto, video u to vreme visokog Stefana, Nemanju, kako izgleda, bio jedan od najljepših muškaraca Evrope, i ovaj se pred njim poklonio, legao i poljubio mu stopala i rekao, uzmite moju glavu, a narod ne dirajte. E, to je državnik. Razlika između političkog ološa, koji krade, mulja, petrelja i da mu se vrhunac završava na aerodromima u Cirihu, u Amsterdamu, u shopping molovima, sa kurvetinama, starletama i tako dalje, i državnika, što državnik ima viziju. I što se on uopšte ne naseda na te sitne neke male privilegije koje dobija sa vlašću, nego što on ima viziju, jer biti državnik, znači, tvoja pogrešna odluka košta 7 miliona građana Srbije ili nekog drugog. Mi smo kroz 20. vek, nažalost, imali potpuno promašenu priču. 89. godine mi smo prvi trebali, ja sam o tome pisao, a zato što me nervira, a što to nismo otvorili pa da pričamo, da raspravljamo? Ne, samo on, to je, pusti nemoj, Sloba to najbolje zna. Čekaj, kako može jedan čovjek bolje da zna od 10 drugih ljudi? Ajde da vidimo da stavimo na sto. Ajde kao konzilijum lekara, da se priđe tome. Ne, to je sad ta osobina. On to vidi, on će to bolje da uradi. I šta smo, ušli smo u potpuno pogrešnu priču. I on je postao balkanski kasapin, jer ovde se radilo o tome da su krstaši hoće definitivno da kazne Srbe kao remetilački faktor na Balkanu. To je. Pa zašto su u ovim krajevima napravljeni i od Mačve pa na 14. najveći pokolji? Pa zašto je prvo što je gađano, 1914. godine su gađane Narodni muzej i univerzitet? Pa zašto je spaljena biblioteka 14? Da li je slučajno, nije slučajno, kakve slučajne, ta od 300.000 knjiga i tako dalje. Glavni krivci za sve što se dešava, što nam se dešavalo, po mom mišljenju, je srpska kvazi elita, koja je prostačka, malograđanska, sebična i koja nije odgovorila zahtevima vremena, a onda se to od 90. godine potpuno urušilo i mi smo danas okupirani iznutra i dobili smo jednu izdajničku, kvislinšku vlad koja radi po nalozima za uništavanje ove države. Moglo bi se zaključiti kada kažete da je najveći krivac naša loša elita. Mogli bi se zaključiti da glavni krivac nisu oni koji nas bombardovali i napadali. Pretpostavljam da ovde krivice ima i do jedne i do druge strane. Znate šta, ako vi, ono, Tyson je bio čuveni bokser sa mozgom ptičijim, jel? I sada vi i ja u ovakvom stanju izađemo Tysonu da se borimo. I ona se udari na smrt da nas ubije i mi kažemo, što se udaraš? Zašto su, znači, ja sam 80 dana proveo u tom ratu. Proveo sam. Nisam pobegao. Ostao sam tu, ja sam tad rekao, slušajte, kad završimo ovu avanturu, ako dođe do kopnene intervencije, ona će sigurno ići iz Hrvatske, iz Mađarske, preko Rumunije, ne znam, krenuće od ozdo, znači preko Kosova i tako dalje, naša jedina način, moramo da branimo našu državu. I vi i ja smo ratni veterani, učestvovali smo u ratu ili u ratovima čak. Jeste sigurni da ovo što govorite se oslanja na slobodarsku tradiciju ili na ratničku tradiciju o kojoj ste slušali od vaših dedova ili koji ste učili u školi dok ste bili mladi? Tu je bilo mnogo manipulacije. Znači, mi polazimo od umnih Srba. Đurađ Branković je bio uman Srbin. U vrlo teškim geostrateškim političkim okolnostima. Stefan Lazarević, ista priča. Stefan Nemanja, ista priča. Da li smo mi mogli od tih ljudi nešto da naučimo? Ja odlično razumem... A ne da izginemo. Ja odlično razumem racionalno vaše razloge dok ovo govorite. A dok govorite, svaki se atom u meni buni protiv toga što govorite. Pa normalno, ali gledajte, ako njih 19 nas napadne, 19 NATO zemalja nas napadne, zašto smo mi došli u poziciju da oni nas napadnu? Ajmo da ima neke druge stvari. Znate, kako ja sam odmah posle izlaska sa rata, i evo jedna anegdota, isto je, pa bio gost Trstenik, onaj srpski um, neki tamo seljak, stari deda, čuo ovce. I sad siđe on dole, to je živa istina, anegdota. I da kupi duvan. I kaže ono, i ćero, nešto se ovi uzleteri naši mnogo lete. Kaže ona, dedo, more rat. A on kaže, je li to Švabo udareo? On kaže, ona vidi, onda on nema pojma.
kaže, je slabo, ali nije samo on. Kaže, nego? Kaže, Italijan udareo, da. Umamo. I Engles udareo, i Francuz udareo, da. Pita, a Rus? Kaže, nije Rus udareo. Čero, kaže, to je neka grdna zajebancija kad su svi udareli na nas. Zašto smo mi došli u poziciju koja je danas dovela, evo profesorka Dana Grujičić, je izašla sa egzaktnim pokazateljima da je 3 puta veća smrtnost pred onim, nego u svetu. Od kancera. Zbog bombardovanja tim uranijumom. Ljudi koji vode državu, oni sve to moraju da znaju. Znači, oni moraju građanima Srbije da kažu istinu. I da kažu, ljudi, i moraju da imaju viziju. I moraju da vuku poteze koji će preduprediti tragedije. To je zadatak bio ljudi koji su vodili Srbiju. Ne, oni su glavna, mislim, prostačkije. Koga je? Šta ćemo s ovim koga je? Šta ćemo sa Austrijom, kojim? I tako da. To je osobina lakovernih nas, Srba, koji, a to kvazi elita to radi. Znači, no ne, a onda se oni sklono da sin Pašića postane jedan od najbogatijih ljudi, Milan Stojadinović postane i tako dalje. Pa imamo, upravo, da je Milenko Stojković imao harem, kao što su imali i Turci, pa su odmah posle ustanka dizali se protiv njega i tako dalje, i tako dalje. Znači, ovde se radi i sve je to metafora ovoga danas gde se mi nalazimo. Znači, državnik je onaj koji sve stavi na sto, ne može sam da odlučuje, mora da ima timove i iznalazi najbolje moguće rešenje za, ne za sebe, nego za svoj narod. I ako ne ginete, to ne znači da ste vi kukavica, nego proračun pravite. Da li mi stvarno možemo da pobedimo? Drugo, iz aviona se videlo da će vojni lobi u Pentagonu da prazni svoje skladište. Zašto da plaže na nama? Zašto to da urade na nama? Ja to ne mogu da shvatim. Ako imaš inteligenciju, pa predupredi ga, pa se skloni, pusti, znači, pusti, neka se to izduva na nekom drugom mestu. Jesu li neslaganja i oko ovih stvari bila razlog što ste razišli sa Zoranom Đinđićem, iako ste bili njegov neformalni savjetnik za pitanja ekonomije i uoči i posle 5. oktobra? Da, mi smo se razišli, posljednje naše viđenje je bio taj četvrtak, posljednji četvrtak februara 2001. godine. Prethodno, znači, mi smo se razišli odmah posle 5. oktobra, kada su Dinkić i ekipa upala u Centralnu banku i kad se sve ono dešavalo. Rekao sam da sam iz Zemuna, sa ulice, znači, svi ti kriminalci, to su bili kokošari, UDBA, državne bezbednosti, koji su održivali najprljavije poslove i, pošto sam i na ratištu bio, znam ljude sa ratišta, znači, bilo je ogromno nezadovoljstvo na sve to što se dešava, znači, to su najobičniji propalice, koje su upadale u institucije, tada je pod Labusovim nadzorom pravljeni krizni štabovi, gde sam se ja bio šokirao, i ja sam već 9. napisao prvi tekst, znači 4 dana posle toga da nismo se mi, ja, o 13 godina, odnosno 10 godina, borili za to da to tako nastane, i onda taj prvi sastanak sa Đinđićem, kad sam mu ja to rekao, on je mislio da, on kaže, pa ajde uzmi ti šta ti hoćeš. Što se bre čoveče, pa ne radi, počeš da budeš ministar, pa ne radi se ovde ni ovo tvoje, ni moje. Ovde se radi o principima. Znači, ova ekipa koja je oko tebe, to je jedan, to su potpune neznalice, Labus, Dinkić, sve te ljude koje je doveo, to nema šanse da urade u teškom trenutku raspada despotskog sistema, gde mi moramo najbolje ljude, recimo ja sam imao ideju da jednog našeg Srbina koji je u upravnom odboru Deutsche Banke dovedem, i da ga ubedim, ja sam rekao, ja ću te oteti da bude guverner, veliki kalibar, veliko ime, Terzića smo mogli da dovedemo za energetiku iz Amerike i tako dalje, znači ljude koji imaju reference iza svega toga. Međutim, ja sam se onda odmah povukao, a onda je on izvršio pritisak, pošto se mi dugo znamo, i onda on izvršio pritisak, ajde preko mojih roditelja, vamo tamo, i onda ajde, bar mu pomozi, nemoj sad da se povučeš tu, ja sam već povukao odmah, kad sam vidio kakva je to nastala. I onda sam ja rekao, ok, šta ti sad očekuješ od mene? On je rekao, ti znaš da mi nemamo veze sa privredom ekonomije, ali možeš ti napraviš neki presek znanja. I ja sam krenuo trošku svoje firme, jedan poslovni prijatelj iz Frankfurta je finansirao i jedan poslovni prijatelj iz Londona, moji partneri, su finansirali, država 1 euro nije dala. Mi smo posle 100 dana rada na terenu i eto,
Stvarno sam ponosan na to što i na moju ekipu, zahvaljujem se. Znači, bez ikakvog uzeta, bez nikakve dnevnice, naše novac smo prošli, mi smo napravili presek stanja, ljudi koji su bili na terenu, znalo je kako je to izgledalo. Je li to iskorišćeno? To je 4,5 milijarde evra je stavljeno na sto, 4,5 milijarde evra projekata je stavljeno na sto i dobio je direktno od mene, ima pisma kuda ide Srbija, sam ja odmah u oktobru sa ekipom napisao knjigu, objavili smo, to je oktobar 2001. godine gde mi pišemo da Srbija ne ide u dobrom pravcu i tu su moji e-mailovi poslati Zoranu na lični njegov e-mail da situacija na terenu nije dobra i da je oblik privatizacije koji se sprema je katastrofalan, jer sam ja privatizaciju radio, gledao, učestvovao u Češkoj, Poljskoj i Ruskoj. To je bio pljačkaški, banditski model privatizacije. Razišli ste se, ako dobro razumem, zato što vas nije poslušao, vas i vaše saradnike? U pravcu kretanja reformi. To, taj model, neoliberalni, šok terapije, rasprodaje, ja sam to već gledao u Češkoj, u Poljskoj, u Rusiji, u Bugarskoj, u Mađarskoj. Ja sam rekao, to nema šanse. U današnjoj Srbiji? Ne. To sam gledao 90. godine. Da li se promenilo nabolje privatizacija ili mi imamo isti model? Ništa se nije promenilo. Vučić sprema privatizaciju aerodroma, privatizaciju PKB-a i tako dalje, gde sam ja... Ako kažete za Vučića da je NATO premijer, a on je zapravo nastavio isti model privatizacije i upropašćavanja ekonomije, to je vaš izraz, koji je započet još tada, kada nisu vas slušali. Je li bi se onda moglo reći da smo još 2001. godine ili 2000. godine imali u začetku i u kontinuitetu od tada do danas i zapravo jednu istu stvar? Tako je. Znači, glavni krivac... Zato ste se onda razišli. Da. Glavni krivac za ovo sve što se dešava. 89. Slobodan Milošević. Njegova bahatost... primitivizam, bezobrazluk, koga je, i on sve zna i tako dalje. Nije li dosta imao priliku? To je veliki, veliki, znači mi pričamo o istorijskim prilikama koju Milošević nije iskoristio. Tačka. Završena priča. I nemoj dana, mi možemo istorijski pričamo o Miloševiću, ali to, ja sam to pisao 89. 90. i tako dalje. Kad sam ja napisao u Student 81. pošto sam posle Dobrica Ćosić meni kaže, pa nemojte tako, ne možemo mi tako da znate naša japa tradicija, duhovnost, pa sve to u redu, ali mi moramo da izađemo sa realnim činjenicama. Drugu najveću priliku, istorijsku, veću od Miloševića, je imao Zoran Đinđić. Navodim njega jer znam kako se sve to dešavalo. Šta se sve to dešava? Jer ja nisam bio u tim političkim njihovim, ja sam bio potpuno čovjek sa strane. Recimo, on daje intervju 93. u Dugi, što je meni nanelo, pošto mene Mirjana Marković stavila da sam ja epicentar opozicije, posle tog Đinđićevog intervjua gde na pitanje, ja sam bio jedan od najvećih finansijera, i tako, mi smo bili lični u ličnim kontaktima i dogovarali se i tako dalje, ja nisam bio član, nisam učestvovao u politici operativno. I na pitanje, u Dugi Marić je vodio sa Đinđićem, i na pitanje, od 93. se pojavio taj intervju, ko odakle vama sada finansije i ko na vas, odakle vama znanje te ekonomije, Đinđić izvorno kaže, znači nas finansira Branko Dragaš i ja njega slušam o ekonomiji. To je dovelo do toga, izašlo u petak, u ponedeljak 7 financijskih policajaca ušlo u banku i tako dalje, nisu imali šta da nađu, ali to je posledica tog režima. Dakle, Zoran Đinđić je glavni krivac. I ja njega nazivam, znači on je taj vulgarni pragmatizam makijavelističkog tipa. Ideolog vulgarnog pragmatizma je Zoran Đinđić. Ideolog verbalnog legalizma je dr. Koštunica Vojislav. Oni su, prvenstveno Đinđić jer ima svu vlast o sebe. On je, to je one čuvene njegove američke fore. Kad sam ja njemu stavio na sto i rekao, Zoran, ovo je put. Drugo, mi smo imali program za spas Srbije koji je preko 56 ljudi potpisalo. To je prvi državotvorni program u 20. veku. Šta treba da se radi? Operativno. Kako vojska? Do te mjere sam nešao operativno. Znači, tri generala, 9 pukovnika, do te mjere sa novčanim prikazivanjem šta to znači za državu. To je bio jedno 200 strana knjiga koju smo mi, ja sam je lično dao Đinđiću ruke, znači pred rušenje Slobe Miloševića, ja sam rekao, ovo je ono što mi treba da radimo. Ovo je ono što mi ne... On to nije ni pogledao. I onda je, znači, njegove, one čuvene floskule, sad pričam kao menadžer, top menadžer, do pola čaša prazna, to ubijanje u mozak,
je Vučić usavršio do besvesti. To ono što ubija u pojam. To znači te laži, te glupe američke fore, to znači nekritičko primanje sa zapada treba primati. Znači, švajcarski voz kreće u 12.02. I on ide u 12.02, to ti primi. Nemačku disciplinu, japansku ljubav prema otadžbini. Primi ono što a ne najveći holivudski. Znači da je Goran Vesić, menadžer grada Beograda, u stvari u pravu kada kaže da on kod Aleksandra Vučića prepoznaje istu vrstu energije koju je video kod Zorana Đinđića. Ne, mislim, sad ako pričamo do kraja otvoreno, pred gledalištem, znači, Đinđić je dobio, znači, mi znamo, znači, Đinđića iz 88. 9. i drugo neću da pričam ono što Ljubo Duci zna Đinđića još iz ranijih godina. Znači, Đinđić nije imao tu energiju. Znači, Đinđić nije bio sposoban za premijera. I mi to svi znamo. Znači, ja sam s njim od 88. On je bio, odličan bi bio ministar spoljnih poslova. Ali on nije imao nikakvu viziju. To je stalno bio neka užu, znači, ta kampanja koja je bio u kampanji rušenja Miloševića, znači mi malo nismo gore, išli smo na televiziju gore u Somboru i mi malo gore nismo izginuli kako je to bilo potpuno aljkavo organizovano. Znači, Đinđić je bio zaslepljen sa dve stvari. Jedna, kriminalcima, to je prosto neverovatno, a druga, da bude menadžer, što on apsolutno nije mogao da bude. Jer on nije imao tu, nije imao viziju, tu energiju, to je bila naduvana energija, kao, evo, kako da vam kažem, kao Vučić. Znači, ta priča njegova 20 sati, to je laž. Jer ako neko čita šta priča neko u Kuršumliji ili u Subotici o njemu ili šta je Dragaš napisao o njemu, premijer nema vremena za to. Premijer treba da zaposli 3,4 miliona građana Srbije. Premijer treba Srbiju da dovede na nivo razvoja BDP-a 374 milijarde evra kao u Austriji. Kada prosečna plata bude austrijska, od 4.300 evra prosječna penzija, 2.100 evra, tada naš premijer može da kaže, ma šta bre ovaj Dragaš priča, koja budalaština je priča, aj ti dođi dečko na duel ovde da vidi šta će da bude. E ne, oni se plaše slobodnog tržišta. Znači, najveći zagovornici slobodnog tržišta, oni koji 1 evro nisu zavadili na tom tržištu. Epicentar toga je Zoran Đinđić. On je porodio Borisa Tadića, mane, koji je služio nama, smejurija sa Borisa Tadića. A onda je došlo do Aleksandra Vučića. Znači, i Aleksandar Vučić sada u jednom nizu neuspešnih vladara od 90. godine, bahatost Miloševićeva, Đinđićeva, la pragmatičnost. To je mi ono, kao ovaj, muva bez glave. Otvorena je muva zunzara, ide sumanuto, ide otvoren prozor. Otvoren ti je dečko prozor, izađi kroz prozor. Znači, on je apsolutno nesposoban je bio za premijera. Ništa nije znao o ekonomiji. A i onda je ušao, znači, glavni problem što njega koštao. Mi smo se odmah razišli, jer sam ja video što se tu dešava i to sam napustio, ali ni na kraj pameti da će se desiti taj zločin. Ono što me, ja priznajem, i svi znaju u mojoj firmi, ja sam 45 minuta, jer sam prvi saznao zato što je došao kod naše prijateljice koja je bila dežurna u urgentnom centru i to je bila prostredna rana stravična. Oni su njega izveli na streljanje, zato što je ostao sam. Izdali su ga ova banda njegova, koja je posle prevrtljiva išla od Tadića do danas Vučića. Oni su njega prodali. Nosioci kovčega, ja sam napisao tekst koji je odmah zabranjen bio. Znači, niko nije smeo taj dobro. Nosioci su kovčega učestvovali u čitavoj toj priči. Ko je to izvršio, ko je to tehnički izvršio? To je, vi danas u ovakve profesionalne ubice ubijaju za 500.000 dolara. Znači, činjenica da je profesionalni ubica ušao, da je izašao, znači da je postojala cela ta logistika. I činjenica pred kojom Srbija odćuti, znači 4 meseca pred streljanje, i se znalo, znači ja igram basket u Zemunu, to su moji drugi, kaže, meni su oni rekli, Branko, oni će da ga ubiju. Ne, on je zemunski klan. Znači, već je priča bila po Srbiji da će, čak i on odgovorio, ma šta, ako me ubio, bio potpuno neozbiljan u čitavoj toj stvari. On je mogao da povuče i posljednjih 3 meseca počeli su da stižu informacije do mene da on želi ponovo sastanak sa mnom, jer očito, Đinđića je ubila pohlepa i sujeta, ali on nije bio glup. On je ne od 89. godine do 2001. godine, gde smo posle toga ja nikad nisam ga više video, znači on je takav napredak ostvario
Znači, hajde se vratimo 89. On je mucao, on je imao govorne mane, on je imao tikove, on je imao niz stvari, on je stravičnim radom, velikim radom uspeo to sve da otkloni i međutim, njegov problem je bio što je hteo da se ogleda u očima te ekipe koja je bila potpuno nesposobna i onda on meni rekao, pa sad nametnula mi je MMF. E, i kad sam ja njemu stavio na 104,5 milijarde i rekao, slušaj, on je rekao, znaš, pa to je dugačak put. A kakav je pokretanje? Znači, moj je bio zalaganje, pokretanje proizvodnje. Kad kaže moj, ja sam bio samo koordinator ljudi, ali su u meni gledali tog kapitena tima. Ja sam rekao, slušaj, ovo je put kako mi trajno spašavamo Srbiju. On je rekao, to je dugačak put. Dobro, šta je kratak put? Kaže, kratak je put, ja sam dogovorio sa Amerikancima, Amerikanci će mi dati 6 milijardi dolara, to je ta cifra predavnom izgovorena, i doći će dve multinacionalne kompanije koje će odjednom podići Srbiju, mi ćemo samo ubirati poreze i to je završena priča. Ovi radikali, jesmo to više nikad neće postojati, mi smo narednih 20-30 godina potpuno mirni. Ja sam rekao, to je van pameti. Hoćete li za naše gledalce da oživite onu anegdotu kada vam je Đinđić poslao novog ministra financija Božidara Đelića, koji vam je izgovorio rečenicu da li biste mu pomogli, pošto se on... Hoćete vi da završite? Da, to se dešavalo u Kragujevcu, kao industrijskom centru. Došao je Španac koji je hteo da uloži novac u Matros, koji je u Sremskoj Mitrovici. Ozbiljna kompanija sa ozbiljnim problemima, ali izuzetno dobro kotirana na Savi, koja bi mogla da ima veliki i tako dalje, koja bi podiglo, onda sam ja primio institut za topolarstvo iz Novog Sada, i znači dižemo topole, dižemo meko drvo, dižemo, nema uvoz, fenomenalan projekt. I sad on dođe, to je taj, znači odmah posle 5. oktobra, negde novembra recimo, i sad on dođe preko mojih partnera i mir, i ono će sastanak sa mnom, i okej. Pričamo o Đeliću. Ne, ne, o Špancu, kapitalisti, jednom velikom vlasniku jedne kompanije da kupi Matros. Odatle je sve počelo. Mene Đinđić zove direktno i kaže, molim te, večeras u Kragujevcu, večeras, posle podne, oko 5 sati, pred 400 privrednika, treba ovi moji da se obrate, molim te, moraš da ideš ti, niko nema iskustva, bojim se da ne bude, a bilo ono izbori decembarski sa... Kaže da tu ne bi bilo, ne smemo Kragujevac da promašimo, molim te, moraš ti da ideš. Kažem, da idem čoveče, došao ovaj lik, tek radimo analize, to ćemo... Uglavnom, ja zamolim ovog čoveka i stvarno, mi smo posle jedan noću pravili sve te analize, odem ja na taj sad, znači, svedoci su od mog vozača do 10 ljudi koje je tu bilo okolo. Znači, 400 ljudi, Kragujevac, ozbiljan industrijski centar, već stoji nešto godina. Inženjeri, od kovačnice... Znači, fantastični mašinski inženjeri, fantastični ljudi, ekonomisti, profesor Petrović, koji je radio u Krupu, neverovatni se ljudi okupili se i tamo, i sad bio Milosavljević, i pojavljuje se. Ja ga prvi put vidim, ja nisam imao prvo pojma ko je. I on meni priđe i kaže, jao, gospodine Dragaš, ja sam novi ministar financija, Božidar Đelić, Drago, ja sam čuo sve najbolje o vama. Znate šta, ja baš nisam najbolji u financijama, pa ako možete da mi pomogne. Znači, to je ta čuvena rečenica. Ministar financija vama se obraća sa rečima, ja nisam baš... Najbolji u financijama i vi nama da pomognete. Pošto moji saradnici znaju da sam ja violentni dinarski tip, zato ja nikad neću biti u politici, ne treba, ja poludim iste sekunde, a to traje neki 15-20 sekundi, i ja poludim. Ja kažem, ovo začu zove Đinđićeva. Sad on se stvarno javlja na telefon mog začu. I on se ja kažem, da li si ti, koja bre ovaj kreten, pa ovo nije normalno. On kaže, jao, nemoj, molim te, pusti, ajde odradi to i tako dalje. I to sve je dovelo, pusti ovo, da je ta jedna ekipa podla ekonomskih ubica, kao što je Parkinson napisao ekonomskih ubica, to su isti oni koji su Čile upropastili, to su isto oni koji su pod neoliberalnim idejama slobode, demokratije, manjinskih prava, lezbejskih prava, ovih prava, onih prava, homoseksualni i tako dalje, drugih prava, dovodili, znači, totalitarne režime kojim nije smeto fašizam, nacizam i tako dalje. Kako objašnjavate da Đinđić je ministar financija iz tog vremena koji se nije razumeo financije, posle 5 godina otišao iz Srbije sa kontom u banci koji se merio sa nekoliko desetina miliona evra? Pa, to je osnovni cilj njihov. Znači, njihov osnovni cilj, oni nemaju nikakvu ljubav prema Srbiji.
Oni nemaju njihove cilje, Srbiju gledaju, narod je stoka, raja, primitivci i njih treba, kao što mi je jedan tajku rekao, kada, pa nije treba, kaže, tući pendrecima i to je jedan neprosvećeni narod, ja tu nervni slom dobijem, ja to ne mogu stvarno da slušam. I njihov osnovni cilj je, njihovo bavljenje politikom je, iz ličnog interesa da dođu do novca. Da, pa znate šta su oni meni rekli kada su, meni Đinđić kaže, ajde ćeš ideš s nama za Vašington, kad su prvi put otišli u Vašington. Ja kažem, da letimo avionu sa tim magarcima, ceo let, kažem, ja neko bi tu stradao. Ne želim uopšte to tamo da ide. Kad su oni vratili, ja sam jednog ministra pitao, onako, šta je bilo? Znate šta je prvi njegov odgovor bio? Znaš na kako su nas večeru sa krabama, jastuzima vodili i tako dalje. To je bila jedna potpuno diletantska ekipa bez jednog dana radnog staža na tržištu. Nikad u životu nisu, ono što je Panić rekao Radomiru Božoviću, što je tačno, nikad nisi isplatio jednog radnika, nikad nisi probudio se, ono što govorim ja u stomaku, sa žiroračunom u stomaku, to su bili potpuno diletanti predvođeni Labusom, koji je dobio zadatak Dankom Đunićem, to su, znači, i onda vidite jedan princip kako oni funkcionišu. I onda mi jedan momak, to je prva moja zabrana, eto, ja sam u funkciji nekog spoljnog savjetnika Đinđića, ja nisam teo da budem, ono, u vladi, to kažu, ne, ja ću to da odradim, i tu mi završavamo našu saradnju dalje, ali vidim kud se to dešava, i u Kruševcu, znači, momak, Igor, koji je pravio fantastične emisije, napravi emisiju samo i on meni kaže, znate šta, nemoj se ljutite, ali meni ovi svi liče na naciste. Ja kažem, daj, polako, pusti. A u stvari, Japijevci sa Wall Streeta, to je tačno, oni i deluju kao nacisti. Znači, onako, počišani, sve na njima mora da blješti i tako dalje. I to je emisija koju je lično Beba zabranio, gde sam ja razorio odmah. To je već negde, recimo, decembar pred izbore, one, to nema veze sa onima što mi pričamo 10 godina što treba da se radi. I, znači, ta ekipa plaćenih ekonomskih ubica je najmljena od, ajde da kažemo, velikog brata, a veliki brat to radi preko MMF-a, Svetske banke i ostalo, i oni su ti koji, to je Perkinson, znači, dokazao u svojoj knjizi, oni su ti koji ekonomska rešenja nude za uništavanje Srbije. I to se desilo. To se desilo u Čileu, to se u Argentini, Brazilu, u Rusiji. Jer to sam ja u Rusiji gledao, cela ona ekipa, ona Gajdera, cela ekipa, ja sam to odmah se povukao i rekao, ljudi, pa vi veze nemate sa životom. 90. godina za vreme nenarodnog režima, totalitarne vlasti i tako dalje, vi ste imali skoro 200 gostovanja na srpskim televizijama. Godišnje. Tačno. Posle 2000. godine. Pa evo, ajde. Od kada živimo u demokratiji, vas se ređe viđa na televiziji nego ono što narod kaže s mene na uštap. Ovo je emisija uživo, je li tako? Da. Znači, evo, ovo je, danas je maj, znači, ovo je prva emisija u ovoj godini uživo. Znači, uživo, to više niko ne sme... Čime objašnjavate? Je li to ta priča o tome šta su ekonomske ubice koju nema ko da ispriča praktično na domaćim televizijima? Hoćete budete ljubazni da sad objasnite šta znači plaćeni ekonomski ubica? Pošto bi čovjek pomislio da se vi zapravo metaforično izražavate o bilo kome u današnjoj vlasti, a vi govorite o posebnom zanimanju koje postoji. Tako je. Imate plaćenog ubicu koji, međunarodne plaćene ubice, koji na različite, znači oni koji upravljaju svetom, totalitarno, znači tu nema nikakve teorije zavere, to je sve potpuno jasno. Od ključnih događaja 24. januar 1913. godine, kada je Federalne američke rezerve na pokvaren način, prevaren je Woodrow Wilson, on je tako nasao na tu celu priču, posle se kajao, preuzeli Centralnu banku Amerike, u stvari privatni banke. I oni upravljaju sve. Oni prave i mi se nalazimo u financijskim problemima celo čovečanstvo, upravo zbog toga ruši se jedna civilizacija. E sad, ko vam smeta? Vi ga na različite načine pomerate. Znači, pomerate ga tako, recimo, nije čudo što su južnoamerički predsednici naglo počeli da od karcinoma boluju. Znači, od Chavesa pa nadalje. Ili direktno ga ubijete, slučaj Salvador Allende. E sad, Milton Friedman dobija Nobelovu nagradu za neoliberalni koncept, kako on je smislio taj zločin. Kakva je razlika između Eichmana i njega? Znate, kad su ukotili 1961. Eichmana, on je rekao, pa ja sam radio ono što je rečeno.
Ček, ali postoji nešto da će... I u ovoj privatizaciji, ja sam to često koristio, ali mi smo radili po zakonu. Pa da, i šta mislite da Stalin nije ubio po zakonu? Pa i Hitler je ubio po zakonu. Ali postoji jedan zakon koji je iznad svih zakona pisani. To je Božji zakon. To je duhovna vertikala koja postoji. Koja postoji već 20-30 hiljada godina. To je ta duhovna... Znači, neću to da radim. Dakle, oni koji su opasni za režim, koji su kontaminiraju taj režim. A znate kako ga? Kad ne upecate se na njihovu udicu i nemate nikakav zajednički interes sa njima. Zašto ja sve ove godine to mogu da govorim? Što ni jedan posao sa njima nikad nisam radio. Ne družim se sa njima. Ne idemo u restorane, kafane. Nemam nikakvog fizičkog kontakta sa njima jer smatram da su oni ološ. Oni se mene plaše. I mrze me, ja njih prezirem. E sad, postavljeno je tako da sve takve intelektualce treba marginalizovati. Uvući ga unutra, pa ga potkupiti. Ako ne možeš da ga potkupiš, onda ga kao da ne postoji. I prema toj grupi se odnose kao da oni ne postoje. Da ne postoje ovakve televizije, s kojom ja imam tradiciju od 2000. godine saradnje i tako dalje, da ne postoji internet. Pa niko ne bi imao pojma za te ideje koje ja, recimo, da nema toga. Niko ne bi pojma da uopšte postoji. E sad, oni koji upravljaju, kažu ovako, cilj neoliberalno, da objasnim gledalištu, znači, cilj neoliberalnog koncepta, najjednostavnije, je vrlo jednostavan. Onaj koji je bogat, da bude još bogatiji. A onaj koji je siromašan, da bude još siromašan. Vi to zovete neoliberalnim fašizmom. Korporativnim fašizmom. Razlika između imperija, znači, kad izučavate imperiju, to što se Rim urušavao, to apsolutno kinesku imperiju nije zanimalo. Apsolutno. To što se Egipat urušavao, to takođe imperiju kinesku nije ni doticalo. I tako da. Mi danas živimo u elektronskom dobu, gde smo kao u Ivana Gorana Kovačića jami, ono svi probodeni kroz uši, i oni nas vode na klanje. Da budem potpuno vulgaran. Zašto? Zato što je, sada opet, ti koji upravljaju svetom su šizofreni, reptili, psihopate, bolesnici. I oni pričaju da je prenaseljena civilizacija. Da je 7 milijardi ljudi na planeti prenaseljeno. A onda ja izračunam da svih 7 milijardi ljudi, znači, može se, ne da se bude bogat, ali da se preživi. Na jednom aru četvoročlana porodica može da preživi. Krompir, luk, ono što njoj treba na jednom aru. Znači, da preživi u najgorim ekstremnim uslovima. I svi možemo da stanemo na Australiju. Nije tačno da je planeta prenaseljena, nego u njihovoj glavi je prenaseljena šizofrena virus koji su doneli odluku da na planeti živi 1,5 milijardu zlatna neka milijarda, a u Atlanti čak piše i 500.000 ljudi. I oni zato produkuju u to. I sad oni kažu, sve one ide klasično Orvelom, ono što je Orvel napisao. Ili što u vrlo novom svetu, isprati mozgove i stvarati robotizovanje. Pa šta sad, sutra odnos muškarca i žene više neće, to je Woody Allen već u onom svom filmu on pokazao, odnos muškarca i žene više neće postojati, jel? Mnogo ćemo imati iz epruveta, će dobijati, znači to nam više ne treba. Šta je udar na taj korporativni fašizam? Šta smeta tom korporativnom? Smeta nacionalna država. Smeta nacionalni identitet. Ti ne smeš da budeš Srbin, Slovenac, Arapin, Rom, ne smeš to da budeš. Jer ono što je Volter govorio, sklad je različitost koji se spaja u jedno. A imamo sada tehnički sistem. Ako su u tehničkom, nekom molekularnom sistemu, svi atomi isti, svi neutroni isti, ako nemaju devijacije, i napadne nešto sa strane, taj molekularni sistem, a svi su isti i ne mogu svi će da propadnu. Ukoliko se razlikuju, znači propašće 90% ili 10% će opstati i nastavit će život dalje. To je prirodno. Znate, oni su bolesni. Oni su ludi totalno. I oni sada prave sistem u kome će vi njima ne trebate kao nacionalni identitet, kulturu, nego oni prave od vas konzumenta. Tako da ste danas dobili shopping mallove kao nove crkve. Pa ide, i sad kad posmatrate kako narod ide, to je kao kad je išao nekada u crkvu. Sad, shopping mall je tu. Sad, u jednom potpuno nenormalnom prostoru, punom lošeg vazduha, ti ljudi koji tamo rade treba da imaju beneficirani radni staž. Recimo, moje mišljenje. Sad, i to je taj kult potrošnje. Mali
čovjek koji je izmanipulisan od strane totalitarnog režima, on sad ide kao konzument da kupi. I sada koji opasnost je nacionalna država, treba razbiti nacionalnu državu i treba razbiti nacionalni identitet i treba, posljednje što je to, razbiti porodicu. Da nemaš, znači, da nemaš oca, da nemaš djeda, da nemaš tu priču, jer to je sve sudor. Mora da se, da bi se to uradio, taj projekat, kao kad vam neko smeta, naručite, idu profesionalne ubice koji su ušle u Srbiju i ubile Đinđića. Ubistvo je trebalo da se desi negde oko 16 sati, 16:30. Idealno vreme kada ljudi izlaze, počinju da izlaze sa posla i da su ubice izgube od toga. Znači, ubice su ušle noć ranije, zaposele položaje. Znači, to su profesionalci. Samo tu da se vratimo nešto što... Evo, samo za... Kao Hercule Poirot, Agate Christie. Samo nabacujem. Za one da bi se otkrilo gde je suština. Znači, oni su planirali 16:30 u tom intervalu do 17 sati. Đinđić je trebao da dođe da govori u Sava centru pred investitorima. Ili Hajat, nije bitno. On menja zbog bola noge, on menja putanju. Niko do sada nije rekao kako je Đinđić povredio nogu. Priča o tome da je Đinđić igrao fudbal sa žandarmerijom, ja vam sad potpisujem. Znači, dokazuju svi to što kažu, znači, oni nemaju pojma. Znači, Đinđić je kao filozof, izvorni, bez obzira šta ko mislio, imao prezir prema kolektivnom sportu. To odlično znam. Odlično. Od trčanje, odnosno, ono, vožnja bicikla na zgibove, i individualno da, ali prema kolektivnom sportu je imao prezir. Znači, to pitanje treba otvoriti. U pola 12, 20 do 12 ili 15 do 12, on menja zbog bola u nozi, on menja putanju i neće da ide u Sava centar, nego donosi odluku, kaže Verulović u svom trlohranitelju, da ide u vladu. Pitanje za sve. Ko javlja ubicama da meta dolazi 3 sata ranije? Ko to javlja? E, tu treba tražiti čitavu zavjeru tog ubica. Znači, ovo me sad malo i potreslo, čitava ta priča, zato što nije otvorena do kraja. Čitava ta priča mora da se otvori do kraja. I, šta sam borio? Bitna stvar je da, znači, mi sada imamo kontinuitet. Da, i mi imamo ubice. Ubice dolaze i završe, likvidiraju Đinđića. Ekonomske ubice dolaze, postavljaju ljude koji će da sprovode program suprotan. Kao kad lekar daje recept koji je potpuno suprotan od onoga što treba da izleči problem. To je, Srbija je doživjela to što je doživjela. A on kaže, neoliberalnom politikom, idemo, to se zvalo šok terapija. Zašto šok terapija? Sad bi se trebalo vratiti u 46. u 8. ispitivanje u Americi, koje su vršena, kao što je Mengele u nacisti vršili, tako korporativni fašizam vrši nad ljudima. Gde se elektrošokovima, psihički, pacijenti koji imaju psihičke probleme, elektrošokovima se reše. I odakle je nastao ideja Miltona Friedmana. Kao što su pacijenti, to je film Let iznad kukavičjeg gnezda. Znači, ko nije gledao od ovih mladi, molim vas, mi smo ta generacija, mi smo, ajde da kažemo, odrasli na takvu vrstu filmova, borbe protiv tog totalitarizma. Od Đinđićeve pogibije do danas mi imamo neprekidno povećavanje zaduženosti Savezne Republike Jugoslavije, odnosno Srbije. Toliko čini mi se da je ono sad višestruko veće nego što je bilo zaduženost Jugoslavije, za koje, one stare Jugoslavije, Srpske Federativne Republike, za koje se tvrdilo da je njeno blagostanje počiva na dugovima, odnosno na novcu koji je pozajmljivan sa Zapada. Ako je sada zaduženost naša veća nego što je bila zaduženost Jugoslavije, gde je onda blagostanje? I koliko smo puta više zaduženi danas nego što smo onda bili? Znači, ekonomske ubice rade na nekoliko ključeća. Od šok terapije, zaduživanja, stabilizacije koja vodi zaduživanju, nepokretanja proizvodnje, a to je ono, šta ima mi da radimo, oni će da rade za nas. Znači, Amerikanac, govorimo o menadžerima, Amerikanci na svetskom tržištu, pošto, znači, kolege na svetskom tržištu, 30 i nešto godina radim, znam psihologiju američkog menadžera, on negde kad uloži 10 evra, će da uzme 10 miliona evra. To je ta kaubojska, banditska, znači, njihovo krat. Zaduženost uoči raspada Jugoslavije, što se dugo krilo,
gde se imala mogućnost ono posle Titove smrti tih 10 godina, znači da se mesne zajednice zadužuju, ali opet puštene od strane familije da se to tako radi, jer se nije moglo dozvoliti da postoji tako neka zajednica multikulturalna koja je postojala i koja je imala svoju perspektivu da je to postavljeno na zdrave noge. A onda to, pošto nije odgovaralo, to se moralo planirano razbiti, a bilo je dobro jer se može profit napraviti, interesi su se to složili. I onda je to služio. Jugoslavija je bila preduvertira za ključnu borbu, a to je razbijanje Sovjetskog saveza. To je suština čitave priče, jer i njima dan danas, sad vidimo dok nam smo došli, znači oni su sa Jeljcinom propustili ono što su mogli da urade i sad su u velikim problemima. Znači zaduženost 89. godine do 89. godine svih današnjih država na nivou ex-Jugoslavije bila 20 milijardi dolara. Zaduženost Srbije sa 31.3.2017. godine 26 milijardi i 917 hiljada evra. Dakle, samo Srbija je prevazišla celu Jugoslaviju. Kad uzmete, saberete sve, to je negde preko 250 milijardi. To je njihova ekonomskih ubica filozofija, odnosno politika. Progutaj da bi te držao na uzdi. Kad te držim na uzdi, je najlakše upravljati. Znači, ono što su nacisti radili, dakle, upravljanje koncentracionih logora, tako da oni su to napravili štampanjem dolara i evra bez pokrića, da upotrebim zemunski slang, uvaljivanje u dugove građana i ovi naši koji su na polju, on dobije odjednom sve, i kuću, i bazen, i ovo sve, ako neće da se meša belci sa crncima, da idu u elitne škole, i on je odličan elektroinženjer, odličan je softveraš, da, ali on mora da radi od 9 do 2 noću, do 10 uveče i tako dalje, da bi mogao da taj standard, znači on to sve dobije odjedan puta, ali postoješ savremeni rob. I onda su oni omogućili da se stvara vlada koja dolazi, mora biti vlada koja sprovodi njihove odluke. Pošto sam posle izlaska sa ratišta dobio poziv iz Američke da razgovaraju sa mnom, ja sam to bio nekih 3 meseca, o tome da li bi ja hteo da pristanem da budem premijer, ja sam to bio 3 meseca, onda sam otišao sa prijateljima taj razgovor, Christopher Hill, Henry Hill i ta braća su razgovarali sa mnom, i meni je tu stvar bila, to je, mene baš interesuje, pošto to tako funkcioniše, moraš izveštaj da pišeš tamo, ali bi mi bilo interesantno šta tu u celoj stvari piše, jer je bio razgovor o tome kako oni imaju program za budućeg premijera Srbije. Ja kažem, čekaj, momci, vi ste iz Teksasa. Ja sam u Teksasu bio jednom ili dva puta u prolazu, ali ja da pravim program za Teksas, to je van pameti. Znači, mi imamo našu pamet i nama ne treba... Samo da učvrstimo informaciju. Amerikanci su vam izokolno predložili ili pitali vas da li biste bili premijer Srbije pod njihovim uslovima. Oni su pregovarali... Jesam li dobro razumio? Oni su pregovarali, to im je sistem rada, pregovarali sa više ljudi. Čak se u politici... Dok ne nađu čoveka koji se uhvata... Čak se u politici pojavilo... Znači, čak se u politici pojavilo, 99. godine pojavilo, potencijalni, gde je bila moja slika, naš četvrti, potencijalni mogući premijeri Srbije. Znači, to je procurilo da je politika to objavila, da se priča o tome. Jel se može pretpostaviti da je današnji premijer Srbije učestvovao na nekom sličnom razgovoru u američkoj ambasadi ili sa američkim predstavnicima, poput razgovora u kome ste vi učestvovali tada? Ovo što su mene zvali, mi smo na Svetom Stefanu ručali, obavili razgovor, to je najcivilizovaniji način ispitivanja osobe o kojoj sve znaju. Znači, glavni operator ekonomskih ubica je CIA. Znači, obaveštena služba koja priprema, trenira ih. To je Perkinson priznao, oni trenira ih za taj posao. I imaju profile ličnosti. I kod tih profila ličnosti oni tačno znaju koje su slabosti. Recimo, Dejton, oni su Miloševića doveli u Dejton. I Milošević je predao Sarajevo na opšte zaprepašćenje njih u 7:30 ujutru, izašavši na -2, -3 u košulji, jer su oni toplo-hladno radili. Znali su njegovu strukturu ličnosti, da on ne može da bude odvojen od ljubavi svog života, da on ne može biti izolovan i da on je razmažen, i to je Milošić čak i rekao. Kažu, mi tamo odemo da spavamo, tamo 11:30, 12:00, oni me cimnu u 1 dođi. Pa odemo da spavamo, oni cimnu u 3, 4 i opet nešto dođi. Znači, oni imaju profile ličnosti. I oni tačno znaju, i to im se mora stvarno odati, da oni vele majstor, profesionalci rade.
tačno strukturu ličnosti, šta ta ličnost treba da bi zadovoljila. Kod Koštunice nisu mogli jer on nije za njih bio potpuna enigma. Nisu mogli nikako da ga, i on je njima smetao. Na drugoj strani, Tadić je bio idealan za njih. Tadić je bio onako površan, banalan, maneken. Rekli ste da Čejni nije hteo da se rukuje jednom prilikom sa njim. To su mi pričali ljudi iz američke ekipe, jer je... Tadić je, to je ona vrsta, kako kaže, ona, dorčarskog foliranja bez ikakvog pokrića. Znači, i onda, tako, pre televizijama se, a vrhunac svega toga, Aleksandar Vučić je, znači, u tom marketinškom smislu oličenje čitave te demagogije na najgori mogući način. I Čejni, znači, meni je iz Čejnijeve ekipe pričao čovjek, da ovaj njemu rekao, to taj predsednik što drži ruke u džepovima dok razgovara sa našom administracijom. I to mu rekao na neki 20 metara razlikuje. Znači, oni doživljavaju te naše političare, to što mi mislimo o našim političarima, ovi još gore misle o njima. To stvarno zaslužuje. Niste mi odgovorili na pitanje. Da li je moguće da je Aleksandar Vučić, da je sa Aleksandrom Vučićem ekipa iz... koja je predstavila američku administraciju, vodila sličan razgovor kao što je pokušala da vodi sa vama, ispitujući da li biste na mestu premijera Srbije ispunjavali njihove zahteve? Ne, zato cela ova priča je dolaska do toga. Znači, od karaktera ličnosti nisu oni mogli, znači, Đinđić je ušao u tu priču preko mene, ali Đinđić je imao neke svoje osobenosti koje se razlikuju, svi dovide su oni mogli da dozvolili su mu neke stvari da bi on počeo da sprovodi taj program. To su uzimanje novca, znači vladavine, tako, i oni to sve dozvoljavaju. Znači, jednostavno da se ugriješ to. Razlika od svih, Boris Tadić i Aleksandar Vučić nisu bili dorasli takvom vrstu razgovora, nego su oni pozvani i rečeno ovo i ovo. Znači, oni o vama, u ovoj grupi ljudi, oni razgovaraju kao potencijalnim saradnicima. Đinđić je pristo, ja nisam pristo. On je pristao na to. I oni znaju karakter ličnosti. Kad je Đinđić rekao da je to opasno, da to više on neće da radi, da ono će nešto drugo raditi, oni su ga streljali. Znači, moraš da radiš, ne možeš da uđeš, to je princip mafije. Ne možeš, i to je princip za vaše gledalce, znači, iako sam odrastao u kriminalnom kraju, nemoj sa njima ništa da radiš. Nemoj. Kad ti on kaže, brate, jel ti treba nešto ovo, ono zna i da je to čičak. I on te vata na to i počinje i, no je, hvala, doviđenja. Znači, Đinđić je imao karakter. I igrali su na njegove slabosti. Tu su ga uhvatili, pohlepa i sujeta. Tu su ga uhvatili i kad je on posle 2 godine i 2 meseca rekao, čekaj, čekaj, pa vi ste ne sve slagali, nema 6 milijardi, nije ovo, nije ovo, a čekaj, vidi šta radi. Pa nije u međunarodnim odnosima. Znači, Đinđić nije bio glup. Njega je njegova, ovo što sam rekao, dovelo u tu poziciju. Dok od Tadića i Vučića, znači, oni su smatrani običnim referentima koji dolaze, dobijaju tačan zadatak, vrši se lobotomija pripreme, to je znači način kako ćeš... Uzmite recimo, evo, za ove marketinške stručnjake, kako govori Tadić i uporedite kako govori Obama. To je ista ta škola. Potpuni folovi njihovi maniri. Đinđić je to kroz ono pola čaša prona, ali on je unosio nešto sebe. Jer ipak je bio filozof i pokušavao nešto drugo da da. A ovi su, znači, loša kopija slabih kopija. To su oni. I onda dolazi Vučić kao završnica, kad Tadić nije mogao da izvrši taj završni čin da se Kosovo prizna i da se ide briselski sporazum, Tadić jednostavno nije imao snage za to. Oni su rekli, završena priča, ovaj nama više ne treba, cigara je ispušena, baca se, dolazi sledeći. I oni tu su potpuno pragmatični. Sledeći, ko je dobar? Oni su rekli, ko ima sve putera na glavi, koga možemo da ucenimo za Hag, ovo ostalo, aha, ovi lažni nacionalisti. I stvorila se taj triumvirat, Dačić, Vučić i Toma Nikolić. I sećate se one situacije kad nije bilo nekog vreme Vučića, nije se znalo gde je. E tu je bio obrađen do kraja. Znači, dolaziš i to je pre, ovako ćeš ruke stavljati i počinje lobotomija. I onda on odjedan put umišlja, ono, crveni tepih Merkalova te prima. To je sve uigrano, da bi se zasenili ti provincijalni likovi koji su referenti, dobijaju zadatak i koji nisu nikakvi partneri. Na početku, kad sam vas predstavljao, rekao sam da ne birate reči kada govorite o onima koji vladaju Srbijom. Danas sad ću vas samo podsjetiti na to što ste rekli, ako vama nije neprijatno. Imamo NATO premijera koji je oko sebe okupio kriminalni kartel. Sumanut je i ludak, patetični demagog, amater i neznalica, bolesni ludak, sumanuti šizofreni lik.
Aca Dramoser, vođa koji organski ne podnosi kritiku i još ste dodali žalostna sova, ludak iz Bajčetine, neverni Toma. Da. Ovaj rečnik koji koristite, teško bi se mogao nazvati pristojnim, recimo, u političkoj komunikaciji. Slažem se. Ali prema njima šta nam rade, to je očaj, pokušaj buđenja kod naroda svesti da shvate o čemu se tu radi. Ovo je najobičnija tragikomedija u kome mi propadamo. 38.156.000 ljudi prošle godine je više, 38.156 je više umrlo nego što se rodilo. Znači, napravio sam analizu. Za 88 godina Srbija će biti prazna i Srba neće biti. Ovo je iznuđen rečnik nevolje. Nije pristojan. Nisam se na ulicama tuko ispred... Znaš, on ti lupiš da ti... da moraš da mu doneseš pare ili će te malo... Znači, moraš da se braniš. Ovo nije pristojan rečnik. Ali nepristojne bara... Znate, naučio sam to na ulici. Znači, nemoj, ostavi me, nemoj... Znači, onaj koji je bandit, on jedino što razume, to je govor pesnice. I dok ga ne nakutirate, on će da ide do kraja. I sad nam mogu ispričati jednu, šta se meni ide, znači, to je prosto neverovatno dokle ide ta granica. To je za mene zaprepašćujuće. A to se može i u političkoj metafori staviti. Nepristojane reči. Ja sam imao, rekao sam da sam bio jedan od najboljih vojnika u Zadru, došao neki mladi vojnik tamo iz Kragujevca i ja sam ušao u to i počeo što da divlja nešto, da li je polupio. I počeo da, ja kažem, daj dečko, nemoj da divljaš, nemoj da se nerviraš levo desno. I on je došao tamo, ono se meni u lice i vidim agresiju, nenormalnu agresiju. Ja kažem, spusti loptu, smiri se da... Kažem, ja držim ruke spuštene. I sve se dešava pred 50 vojnika. Ja kažem, daj, smiri se, bre. Nema smisla tako da se ponašaš. Sve kulturno, bez ikakve... On kaže, ide agresija, kažem, nemoj da te udarim, on kaže. Kaže on mene. Ja kažem, jel bi ti mene stvarno udario, da? Pa kažem, ja držim ruke... Ajde, udari me. On mene udari pesnicom u glavu. Ja držim ruke spuštene. To je metafora ovo. Ja zaprepašćen. I ja kažem, ajde udri me još jedan puta. I to je trajalo 6 puta. Ja sam u nekom smislu Dostojevskog, za mene je to bilo zaprepašćenje. Za mene je to bio šok. Da ti udriš čoveka pred drugima koji drži ruke, to oni nama neprekidno rade. I u meni se odjednom posle budi životinja. Sad sam sretan što sam izdržao to. Znači, to poniženje, da neko može tako da te ponižava kao što oni nas ponižavaju. I onda počinje otpor. Poneli ste se hrišćanski. Hrišćanski. Ali to ne može. Mora da se vratimo drevnim tradicijama. Oko za oko, zub za zub. I onda se, kod mene, posle tog hrišćanskog, Tolstojevog mira, znači, to je moj doživljaj iz vojske. I posle, znači, odjednom krene Dalmacija u meni, Dinara, sve. Ona, odjednom Vulkan krene, ja gotim, ako stavim ga, i on se samo spusti dole, počne da plače. Ja vama garantujem, kada bi narod tako ustao protiv ovih istih, znači, postoji zona kad ne možemo više da izdržimo. Ne možemo. Umiremo. Iseljavamo se. Ubija nas u pojam da smo mi debili, da smo neradni, da smo najgori ološ. I ćuti. Gde je pokret otpora? Gde je unutrašnji pokret? Nepristojne su reči, ali prema kulturnom to bi bila katastrofa. Ali prema tim komedijantima, prevarantima, mekušcima, ja vam garantujem, ono kao je tišina tamo. Znate, ja sam imao board direktora. Znate, board, evo neka kažu moji direktori, svi znaju za 10-20 sekundi planeš, razbiješ telefon, nerviraš se nešto drugo. Ali takvo poštovanje prema mojim direktorima, da ti pred celom nacijom kažeš generalu armije, slušaj ti, ovome... I ministrima u vladi tišina. Čekajte, on može da radi, to je prvo nekulturno. To je nepristojno, to je bezobrazno, to je ta moška. Ja vam garantujem, poznavajući taj mekušasti lik sa ulice, znači, taj čopor navijača, idi sam, prijatelj. Znači, idi sam. Dođi pre 6 momaka sam, koji hoće da te biju i ti kažeš, momci, okej, vi ste jači od mene. Ali prva dvojica će pasti, onda ću ja dobiti to i tako dalje. Znači, ne. On vređa instituciju generala srpske armije. Tu je problem. Taj mekušac od generala, to vam potpisujem, to sam već govorio pred gledalište, da je ustao i da je to Mišićev general. I rekao, kome se ti, Barabo, obraćaš, generalu srpske armije, uhapsite ga.
ovaj je počeo da plače. To su ti mekušci. I problem demokratije sastoje se, gde je kraj taj odbrane slobode? Znači, vi poznajete Vučića privatno? Samo sam se jednom upao kad sam molio me. Način kako me je zvao, 2001. druge, telefonski razgovor, taj ljigavi ton razgovora, to je katastrofa, to uvlačenje, to poltro... Da li biste bili ljubazni da mi pri... Pa vi sve cifre imate. I meni je bilo cilj da se potuče Đelić, ovi. I onda sam ga ja tu noć, tu večer, dva sata pripremao, dao mu sve podatke. To je bila 2002. To ja sam bio potpuno zabranjen. I rekao sam, evo, tuci ih ti. I onda sam video da dečko ima problem u glavi, da nije svoj. I on je stvarno to odradio, jer on voli medije, on je demagog, on je Češelja, naučio tu demagogiju. I on je sada od Miloševića, Đinđića, Tadića i Šešelja sve pokupio i on je sada to, sve što radi, on to radi vrlo vešto, ali svi rezultati su u katastrofi. Tako da, kako ti kažem, znate, sad sam se setio, Dante Alighieri, kad je izbegao, iz Italije, onda bio na dvoru kod ovoga barona tamo i onda je, oni su se svi smejali, da, odlična metafora, slušajte, Dante Alighieri, kao veliki, znači, pisac, je izbegao, isto imao problema zbog svog oštrog jezika, i onda on došao kod ovoga barona, kako sam zvao gore, i bio kod njega na dvoru. I neka luda je zabavljala barona. I svi su se smejali. Alighieri je bio potpuno mrtav ozbiljan. I tada ga pita ovaj baron, izvinite, a zašto se vi ne smejete? A on kaže, svako ima svog. Svako odgovara za svog, znači, isti ste nivo i... E, to je problem ovi. Znači, oni idu do te priče iz vojske koja je lična priča. Oni će tako nama da rade, dok god ne počne pokret otpora iznutra. Dok jeste, radim u društvenom preduzeću. Imam tu platu 42, 3, 5, prosečna 47 hiljada dinara. Ali neću, bre, da dozvolim da me... Je li ima narod pravo na pobunu? Kad mu vlast prolupa? Pa pobuna, jer Njegoš rekao, najumniji Srbin, pesnik, je rekao, život je Skopča, pobuna je sa životom Skopčana. To je iz Gorskog Kneževca. Čekajte, mi živimo sad u jednoj ulici. Imamo naše porodice. I trojica baraba konstantno nas vređa, napada. I šta mi to treba da trpimo? Pa neko mora da se žrtvuje, ljudi. Pa neko mora da se organizuje. Bila je rasprava 80. neke godine u vozu u Francuskoj. To je bila rasprava dugo, do pola godine, kada su na televiziji bile prave stvari. Znači, u jednom poslovnom vozu su trojica baraba u kupeu silovali devojku. I sad je to narednih meseci bilo. Niko nije reagovao. Niko nije reagovao. Mi smo došli u civilizaciju. Ja gledam tu svoju prćiju, meni ako to, meni je važno da ja to svoje imam, šta mene to briga tamo. I tako mi svi propadamo. Ili ona anegdota iz Staljinovog vremena. Kad vam neko zazvoni u dva noću, pa otvorite vrata i kaže Ivan Ivanović, Ivan Nikiforović, a vi kažete ne, sprat, izle, znajte da ste se spasili. Pokret... slobodarski pokret unutar dostojanstva čoveka. Znači, mora da počne iz unutrašnjosti svakog od nas. Nemoj da diraš ono što je svetinja tog to. I onda se taj pokret... Znači, prvi koji stane i kaže, ja neću tome da primim. Ne može da me potkupi. Nema ti para koje ti mene može da potkupi. Pa, znači, cena toga ne zavisi. Sloboda ima svoju cenu. Ja je plaćam. Znači, velikim radom, odricanjem, lošim načinom života nego što bi trebalo da... Ali to je model kako će se izaći, ne smete biti kupljeni. Ljudi koji dolaze na male televizije, pošto su male televizije jedino mesto gde se još može vlast kritikovati, ovako kao što vi to sada radite, obično su protivnici vlasti zalažući se za određenu političku opciju, stranku ili grupu stranaka koji oni pripadaju. Ono što je neobično sa vama jeste da vi ne pripadate toj vrstu ljudi. Vi generalno procenjujete da ni jedna dosadašnja vlast nije bila dobra. Iskoristit ću priliku da pročitam jedan vaš citat za koji mislim da je veoma značajan. Svi koji su se bavili politikom od 90. do 2017. godine su politički ološ koji je pokrao Srbiju i treba im zabraniti da se dalje bave politikom. Znači, ovo je jedna radikalno oštra ocena. Znači, svi koji su se bavili politikom su politički ološ i svi su oni učestvovali u krađi Srbije. Ajmo ovako. Šta si, znači, mislim da je to najpoštenije, znači, pored osobine inteligencije srpskog naroda, ono što nas odlikuje, to je pravda. To osjećanje pravde, drevno osjećanje pravde. Već sam ovde izrekao da praslovenski drevni narod nije svoje neprijatelje ubijao.
nego im davao mogućnost da ostanu sa njima ako hoće da žive. Šta si, ja sam učesnik svih tih događaja, ipak sam dugo na toj sceni, javno. Do dana danas nisam imao nikakve afere, nikakve u poslovnom svetu sa ogromnim dijapazonom poslova koji sam radio, ni prekršajnu prijavu nisam, do dana danas. Šta će dalje biti, nemam pojma. Ali pričamo, znači, o tom moralnom kodeksu. Dakle, šta si imao 1989. Ajmo 1990. godine. Zato što sam svedok toga, recimo od Miškovića, koga znamo od 88. godine. Šta si imao 90. godine? Koja si kola vozio, Beli, Jugo, 45, raspadnut i tako dalje? Jesi li imao svoj stan? Nisi. Je li ti slobodan da ostane? Jest. Jesi bio u hotelu Slavija u izdrmdanoj sobi i tako dalje? Šta imaš danas? Kolika je profitna stopa godišnja? Dobra profitna stopa. 20%. Ajmo 30%, da. Na to što si imao 90. stavljamo 30% profitnu stopu. Sve ovo ostalo ti moraš da vratiš narodu. Jer si, i zato se zalaže. I to se odnosi na sve nas, ne samo na političke. Sve. Ja sam to Đinđiću, tu je napravio najveću grešku. Ja sam njemu predlagao da se donese. Znači, ne liči, to je njega hvala. To je njega koštalo. To je njega koštalo. Ne lični obrču sa... Pa ste kako je Putin tu mudar bio. Putin je rekao u Roje Medvedev kad piše o Putinovom... Znači, on isto slično imao tu odrastanje na ulici, tuče, dobro, on je trenirao, ja nisam nikad ništa trenirao. I on kaže ovako, u tim četvrtima, ko zna kako su ruske zgrade, te staljinističke, pa imaju dvorište tu. I sad se pojave, kaže, pacovi. I sad Putin kaže ovako. I kao mali dečko, kad sam išao, ideš dobiješ zadatak da loviš pacove. Kada pacova nabiješ u ugao i on nema izlaza, on tebe napadne. I on to kod oligarha nije dozvolio. I to je ta njegova igra sa oligarsima. Znači ovde. Zar to nije pošteno u duhu srpske drevne tradicije da se ono što si uzo, ti kaš zakonom, po zakonu pišu privilegovani oni, da vidimo mi šta si ti imao. Ja sam Đinđiću odmah posle 5. oktobra predložio. Zakon o poreklu imovine. 90. 2000. godina. Drugi zakon. Zakon o konfiskaciji imovine koja je stečena na monopolima, privilegijama, političkim, i tako dalje. I treći zakon, zakon o lustraciji ljudi, kao to je na bazi antičkog zakona o ostrakizmu. Znači, ne možeš više da se baviš politikom, jer si prosto doveo do tog, i sada. Samo da kažem, znači, i predložio sam da prvi ja idem, i danas predlažem, da prvi ja, znači šta sam imao 90. šta imam danas, i da ja prvi idem na taj financijski rengen, a onda svi ovi ostali. Jer ste se bavili, sad govorim, iznutra poznavajući ljudi, znači dolazili su kao klošari, bez zuba, sa šupljim patikama, sa kineskim jaknama od $2. Dolazili su, postajali su milioneri, potpuno neinteligentni, znači pa nikakvim radom, ne znam, to mora neko da im uzme. Ko će to da im uzme? Neće to da im uzme neko ime. To će da im uzme zakon. A ja znam ljude sa ratišta, iz policije, iz vojske, koji danas jedva preživljavaju na 35.000, 40.000 dinara, koji su fantastični. Po čemu su ovi postali milioneri, a ovi su svoj život i postali sirotinja? Znači, to zahteva, to su principi. Znači, i gde je ključna razlika između mene i ovih ostalih? Ja pričam o rušenju totalitarnog sistema. Mene ne zanima i hod ka direktnoj demokratiji u elektronskom obliku i hod ka humanizmu. Mene ne zanima da li se Sloba Marko obogatio, da li se Đinđić Vesić obogatio, ili Andrej i... Mene uopšte ne zanima, oni su nebitni. Znači, sa stanovišta duhovne vertikale. Znate, ima ova jedna, to sam pričao, pročitao sam nekim engleskim novinama, žena je radila u engleskoj bolnici na odelu gde su bili ljudi kojima je ostalo još par nedelja ili par meseci života. To je fenomen, ona obično bila medicinska sestra. I ona je napisala neku vrstu svoje biografije. Ona je pravila anketu ljudi, tih Engleza, kako oni gledaju na svoj život koji je prošao. Fantastično. 83 ili 85% je izjavilo da su oni živjeli potpuno promašenim životom, zato što nikad nisu bili svoji,
nego su uvek morali da izvršavaju nečije naredbe, nekom da se pokoravaju, a ono što su oni hteli su potpuno zanemarili. E, ovo je i ovaj nastup i sve što se radi je u skladu sa unutrašnjim moralnim kodeksom da moraš da, moraš da se pobuniš protiv zla, protiv tiranije, protiv totalitarizma, protiv onoga što je neusaglašeno sa Božijim zakonima. Ako to ne uradiš, a to je zadatak ljudi koji su misleći umni, onda to imaš greh na dušu. Mislim da je ova parabola sa istraživanjem koje je vršeno u bolnici sa umirućima lepo mesto da završimo emisiju. Ovako, vi ja smo u razgovoru prošli otprilike za oko 2,5 sata mi razgovaramo. I vama čestitke na tome što ste izdržali i na svemu ome što ste govorili. Nisam osetio stvarno. Ali, pazite, vi ja smo prošli tek negde polovinu tema o kojima bismo mogli ili o kojima treba razgovarati. Prošli smo tek praktično uvod i kako smo stigli do ovde. Ono što naši gledalci ne znaju, a što se može naći na vašem web sajtu dragas.biz, jeste da vi predlažete konkretna rešenja, uključujući i ekonomska rešenja i politička rešenja, kako se ovo stanje može prevazići. Da. Nismo pričali o vašim pokušajima da se politički angažujete ili da angažujete da probudite interesovanje za političku aktivnost kod nekih ljudi, niti o ovom modelu političkog i ekonomskog društva utopijskom za koje vi mislite da bi trebalo da zameni sadašnji model. I zato bih, ako vama nije problem, završimo emisiju na ovom mestu, da kažemo da je ovo bilo prvo poluvreme i da se kroz par meseci recimo nađemo ovde, pa da sa ovog mesta krenemo u analizu još šta nam se sada dešava i da objasnimo vaša eventualna rešenja za situaciju u kojoj se nalazimo. Potpuno sam saglasan. Ja se izvinjam, stvarno nisam znao da je toliko vreme prošlo. Urađena je analiza preseka stanja 2000-2017. Ja sam je na Facebooku najavio, ali ćemo mi u sledeće nedelje snimiti emisiju koja će biti na... Znači, matematička analiza gde smo propali i za koje sledi u narednim mesecima rešenje, matematičko i državno rešenje čitave ove situacije. Hvala vam puno na... Bilo je dosta i lično i emotivno što sam neke stvari počeo da zaboravljam, ali s obzirom da sam s ovom televizijom negde od 2000-te počeo saradnju, ja se nadam da ćemo dalje... Gospodine Dragiš, hvala vam puno na gostovanju. Poštovani gledalci, bila je ovo još jedna govornica televizije Marš, premijerno subotom u 12:30. Hvala vam na pažnji i doviđenja.